Neretko sam bio buldožer u ovoj zemlji, radio sam ono što niko nije smeo, zato što su morale da se donose teške odluke. Nažalost, u ovome nisam, nažalost, s ovim nisam bio upoznat i zato mi je žao što nisam, inače bih sam seo u 12 sati pre podne i to bih obavio. U 12 sati pre podne i to bih obavio. Da, sa najvećim zadovoljstvom. Tamo su bili ljudi sa maskama. Tamo nisam video nikoga da je vezivan i na sudu niko to nije dokazao ni na koji način, osim što sam slušao mnoge teorije kako su ljudi prebijani. Prepad u ponedeljak posle ponoći, rušenje zgrada i restorana u Hercegovačkoj ulici, divljanje maskirane grupe preplašilo je 58-godišnjeg čuvara koji je satima bio zarobljenik nasilnika. Izveli su me prvo, tu su me izveli, tu vamo gore vezali, oduzeli mi telefon, ovako palice i sa maskama. Tamo su bili ljudi sa maskama. Tamo nisam video nikoga da je vezivan i na sudu niko to nije dokazao ni na koji način. Izveli su me prvo, tu su me izveli, tu vamo gore vezali, oduzeli mi telefon, ovako palice i sa maskama. I ovi samo trče po krugu. A koliko ih je bilo? Bilo 30 njima. To je ceo krug, pun krug bio. Zato, znaš, od Adnjan kapije do ovde sve to bilo, ko četa u Voljnička četa. Bagere su rušili do zore. Kada su pozvali policiju, žrtve tvrde da su im rekli da nisu nadležni. I tako svaka priča, svaka izmišljotina, sve im padne u vodu, svaka laž im padne u vodu i baš ih briga. Sutradan nastave sa novim nožima. A narod mora da živi i da gleda ko je taj koji će da brine, koji će se ponaša odgovorno, koji će se ponaša ozbiljno. Kako vam je na moru u Hrvatskoj? Lepo. Uživali? Lepo. Dobro ide. Tako sam i mislio. A što se Srbije tiče, Srbija je, ljudi moji, ja vam to moram reći, zarobljena država od strane državnih razbojnika koji imaju svoje političko krilo koje se zove Srpska napredna stranka. I sve je u Srbiji, pa i nogomet, po meri njihovog plitko umlja. Jer je vođa državnih razbojnika stavio na mesto predsjednika Nogometnog saveza Srbije svog telohranitelja. A taj je odmah napravio bezčašće koje ulazi u istoriju nogometnih bezčašća, jer je smenio selektora koji je reprezentaciju odveo na svetsko prvenstvo zato što ovaj nije hteo da prihvati da njegovog ljubimca, omladinca iz omladinskog pogona Zvezde stavi na spisak reprezentativaca. Prema tome, jasno vam je kakvo je stanje u Srbiji i zašto ja ne kažem da je to reprezentacija Srbije, nego je to reprezentacija Kokezanije. Nažalost, nije samo nogomet u pitanju, na svim nivoima je tako, od Subotice do Kosovske Mitrovice po vertikali, tu se zapošljavaju šoferi, vođe državnih razbojnika na mesto predsjednika opština i tako dalje i tako dalje. Zato je Srbija ne samo u nogometu Kokezanija. Tokom finansijskog dela istrage tužilaštva za organizovani kriminal, mnoga poznata imena iz sveta biznisa našla su se na spisku inspektora. Aleksandar Kajmaković, poznatiji kao Aca Bosanac, suvlasnik je i menadžer najeminentnijih beogradskih lokala, kroz koje su prolazili političari, funkcioneri, umetnici, ali i lica sa druge strane zakona. Poznati beogradski ugostitelj, 46-godišnji Aleksandar Kajmaković, zvani Aca Bosanac, u utorak je skoro 3 sata pripadnicima Uprave kriminalističke policije davao izjavu o poslovnoj povezanosti sa Veljkom Belivukom. Kajmaković je suvlasnik, direktor i menadžer nekoliko ugostiteljskih lokala u Beogradu. Komplikacije su, kako je Aca Bosanac naveo nadležnjima, počele kada ga je predsednik Fudbalskog saveza Srbije Slaviša Kokeza 2016. godine više puta kontaktirao i ubeđivao da obezbeđenje njegovog kluba Kasina preuzmu navijači Partizana. Kako je Kajmaković to odbio, u narednom periodu su navijači dolazili u klub, pravili probleme, a bilo je i policijskih racija. Kako bi saznao šta se dešava, preko Slaviše Kokeze stupio je u kontakt sa ljudima iz policije. Kajmaković je
otkrio da je tada upoznao državnu sekretarku Dijanu Hrkalović. Sa policijom od tog trenutka više u svojim lokalima nije imao problema. U leto 2020. godine Aleksandar Kajmaković je odlučio da Veljku Belivuku prepusti obezbeđenje kasine, a kasnije mu je prepustio isti posao i u objektima Temperament i Lafayette. Restoran Temperament je Aca Bosanac otvorio sa Slavišom Kokezom i ministrom Nebojšom Stefanovićem, a na predlog predsednika Fudbalskog saveza Srbije. Kajmaković je policiji ispričao da ga je Stefanović, bivši ministar policije, tada uputio na Aleksandra Papića kao kontakt osobu. Navode Ace Bosanca, ministar odbrane Nebojša Stefanović je demantovao. U petak je izvršen policijski pretres samo jednog od lokala Ace Bosanca, kasina na Terazijama. Žandarmerija je upala u restoran i svi gosti koji su bili unutra morali su da izađu napolje. Nakon nešto više od 3 sata detaljnog pretresa, policijske snage napustile su lokal na Terazijama. Iz lokala je izneta i jedna velika crna kesa. Sa policijom i inspektorima krenuo je i menadžer kasine. U svojoj zvaničnoj biografiji na sajtu Fudbalskog saveza Slaviša Kokeza se vodi kao fudbalski stručnjak sa bogatom karijerom i iskustvom u mnogim klubovima. Prema podacima Agencije za privredne registre, Kokeza je 100% vlasnik 3 firme, dok vlasnički udeo ima u još nekoliko preduzeća. Na izbornoj skupštini Fudbalskog saveza Srbije, održanoj 20. maja 2016. godine, postao je predsednik. U poslednjih nekoliko dana ime Slaviše Kokeze jedno je u nizu u istrazi protiv kriminalne grupe Veljka Belivuka. Slaviša Kokeza, predsednik Fudbalskog saveza Srbije, koji je priveden u nedelju ujutru zbog navoda ugostitelja Aleksandra Kajmakovića, poznatije kao Aca Bosanac, kao i drugih operativnih saznanja, odbio je poligrafsko ispitivanje. Čak je izbegao i da odgovori na pitanje da li je učestvovao u pripremanju ubistva predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Kokeza je ispitivan u prostorijama SB Poka više od 4 sata i to u svojstvu građanina. Kokeza je odbio da ide na detektor laži i da da odgovor na pitanje. Na pitanja operativaca zašto ne želi da se podvrne poligrafskom ispitivanju, prvi čovek Fudbalskog saveza Srbije navodno je poručio da ga je tako savjetovao Aleksandar Stepanović, predsednik Višeg suda u Beogradu, što je bacilo novo svetlo na celu istragu, obzirom na to da je Vučić upozorio na veze predsednika Višeg suda sa stranim obaveštenim službama. A mediji dalje prenose da nije tajna da se i sam Aleksandar Stepanović time hvalio. Na pitanje operativaca da li poznaje bosanskog kriminalca Darka Eleza, Slaviša Kokeza je odgovorio odlično. Međutim, nadležni sumnjaju u njegovu izjavu jer postoje brojni svedoci koji tvrde da su njih dvojica bili u bliskim odnosima. Također, ne isključuje se mogućnost da će predsednik Fudbalskog saveza Srbije ponovo biti ispitivan u policiji. Pa, ista vlada, mislim da niko od građana nije ni primetio nikakve promene. Još više, jednako korupcije kao što je bilo i ranije, teško je zamisliti da je bude više. Ni jedan rešen problem u ekonomiji. Zadužili smo se za dodatnih 700 miliona evra. Građani žive još lošije i mislim da niko nikakvu promenu nije ni primetio, jer brod kad tone, on tone, rekao bih, ravnomernom brzinom. Bila vanredna neka konferencija u prostorima vaše stranke, pa bi ja, ako dozvolite, prvo s njom započeo, jer je stvarno temu koju niko nije do sada otvorio, a to je da je Kokez, Slaviša Kokez, koji je on poznat lice iz fudbala, ispade da je on veći tajkun od nekih tajkuna kao što je Kostić, kao što je Mišković. O čemu se to radi? Kako jedan čovjek, tako Slaviša nije neko bio poznat po nekim, da je neki ekonomski ekspert ili neki poslovni čovjek, pa da se tako obogati. O čemu se tu radi? Pa Slaviša Kokeza je, to smo i danas rekli na konferenciji za štampu, on je, dakle, predsednik Fudbalskog saveza Srbije, naprednjak, dakle, čovjek koji je bio u navodnom obezbeđenju Aleksandra Vučića na mitingu protiv hapšenja Radovana Karadžića, kad je se pojavio s onim zavojem na glavi na konferenciji za štampu zajedno s Vučićem i Tomislavom Nikolićem. I mi smo danas održali konferenciju za štampu postavljajući pitanje kako je moguće da je firma koju on umeđu vremenu ugasio, mislim, prošle godine, Prointer se zove firma Slaviše Kokeze, kako je uspela da uveća prihode za vreme vlasti Srpske napredne stranke za 350 puta skoro.
350 puta. Zamislite vi to. 350 puta. I kako je moguće, pročitali smo spisak svih ministarstava, državnih institucija, javnih preduzeća u kojima je firma ProInter Slaviše Kokeze pribavljala softver, dakle kompjutere, programe i takve stvari vezane za informatičke tehnologije i na o tim tenderima je 42% tendera je bila jedini učesnik tendera. Znači oni su imali izgleda apsolutno privilegovan položaj. Kokeza je za tih 7 godina uvećao prihod te firme, kao što sam rekao, 350 puta na 52 miliona evra i čovjek je plus firmu Win-Win koju je prodao nedavno Tehnomaniji za preko 150 miliona evra, plus to što je kupio Eurosalon za 190.000 evra, a prodao samo jednu zgradu na sajmu za 19 miliona evra. Dakle, mi smo postavili pitanje Aleksandru Vučiću i ostalim ljudima iz vrha SNS ili da nam odaju građanima Srbije da kažu recept kako se to bogati enormno za 7 godina vlasti SNS, kako jedna firma može 350 puta da uveća svoje prihode, kako je moguće da su oni jedini učesnici na tenderima, kako je moguće da taj čovjek koji je očigledno neki naprednjački IT stručnjak za sve, jel? Može da sada bude jedan od najbogatijih ljudi i da bude fudbalski funkcioner, a znamo kako nam je stanje u fudbalu katastrofalno i stanje naše reprezentacije. Kako taj čovjek, zašto se prekidaju utakmice kad se skandira njegovo ime danas u Srbiji? Ko je on da se to dešava? I dakle, ili to da nam objasni, ili da nam Aleksandar Vučić kaže da li je to normalno. Da li je normalno da neko to može toliko da se obogati? Taj pripadnik te male, privilegovane naprednjačke elite, pošto naprednjačka vlast, oni su jedna bučna manjina, u stvari koja kontroliše sve elektronske medije, a kao što sad vidimo iz Kokezinog slučaja, gde nije on lično bitan, ali on je simbol jednog korumpiranog kleptokratskog sistema gde se otima novac građana Srbije. Dakle, ja ponavljam građanima, mi smo pročitali sve državne institucije, firme, javna preduzeća od kojih je Kokezina firma prihodovala za nekih 7 godina i vi u stvari vidite ogroman zamah te organizovane pljačke, gde u suštini kako izgleda organizovane pljačke, sumnja se da je to, gde on u stvari novac građana Srbije se pretače kako mi sumnjamo u njegove privatne džepove. I to sve po odobrenju Aleksandra Vučića i ove vlasti. A je li imate neka njegova firma, je li ima neki proizvod poseban, pa da naprimjer 50 državnih firmi želi da radi s njim? Evo, moj brat ima softversku agenciju, znam da je jedno uspeo u jednoj državnoj firmi za 3 godine da dobije ugovor, a radi sa inostrancima. E, pa da nije vaš brat, da je brat Slaviše Kokeze ili kuma Petrovića, Aleksandra Vučića ili nekog drugog, vjerovatno bi i on imao rast prihoda od 350 puta. Pa ste 350 puta. Znači, ali nema nikakav softver posebno. Pa ne znam šta ima, oni nešto prodaju pod moranje. Dakle, državne institucije, javno preduzeće, očigledno moraju od njih da kupe stvari, to jest programe, softver, stvari koje su u toj informacionim tehnologijama. Ja se ne razumem mnogo u to, ali oni očigledno moraju to da od njih kupe, trebalo im, ne trebalo im. I to je vrlo jasna sumnja postoji da je u pitanju samo jedan delić mozaika na prednjačke pljačke Srbije. I to je ono što se dešava naravno paralelno sa aferom Krušik, koja je mnogo jača afera, mnogo veća, vidljivija u javnosti, na kojoj apsolutno treba insistirati. Ali ovo je sada se pojavljuje jedna druga stvar koja kroz primer tog čovjeka pokazuje kako se ljudi organizovano bogate novcem građana Srbije, novcem naroda Srbije. I jeste obavestili državne organe? Pa to je tek besmisleno, mislim. Evo, obavestili smo ih danas na konferenciji za štampu. Mi smo pozvali Vučića i da nam objasni da li je to normalno, da nam kaže na koji način drugi građani mogu tako da se obogate, recimo vaš brat, na primjer. I treće, da nam kaže šta će uraditi tim povodom, pošto je ukinuo sve institucije, tužilaštvo, sudove i on odlučuje o svemu, da li će sad pokrenuti postupak utvrđivanja porekla imovine Slaviše Kokeze. Pošto najavljuje zakon o poreklu imovine, evo već 7. godinu i kao što znate nikako da ga donese, zato što štite svoje kumove, prijatelje, braću i ekipu u vrhu vlasti, evo sad im je prilika da i u sadašnjem zakonu o poreskom postupku postoji mogućnost takozvanog unakrsnog ispitivanja imovine, pa neka proveri tu imovinu. Da oni nama objasne kako je moguće da taj čovjek ispunjava sve uslove na 42% tendera, kako je moguće da on dobija skoro sve poslove
u IT sektoru za državne firme i državne institucije, kako je moguće da neko koji imao početni kapital od 150.000 evra 2011. sada znači, dođe... Znači 150.000 je samo imao. 150.000 evra da dođe na 52 miliona evra. I to samo u toj jednoj firmi, pazite. Tu postoji druge firme, da ne pričamo o prodaji firme Win-Win, koja je prodata Tehnomaniji za iznos koji je viši nego što je prodat PKB. Je li to normalno? Jer mi živimo u normalnoj državi. Je li to, da li igde u Evropi ovako nešto postoji? To je ono što mi postavljamo pitanje. Dakle, samo nam odgovorite kako to mislite da rešite. I da li stvarno mislite da u ovoj zemlji koja je verovatno jedina u Evropi koja ima ovako niske plate i penzije, koja ima preko 50.000 ljudi godišnje koje odu iz Srbije. Razumete, 139 ljudi dnevno ode iz Srbije, napusti je verovatno zauvek, nažalost. Ja bih imao jedno pitanje u vezi sa ovim stvarima. Koji smer ste završili na master studijama? Ja vam kažem šta sam završio na master studijama. Pa, postoji smer. Ne, ja sam završio na master studijama na fakultetu koji nije bio na mojim osnovnim studijama. Ja sam završio master studije, svaki ispit, svaki moj rad, svaki moj rad koji vi koji vam je potreban naćete apsolutno u arhivi fakulteta, to je trajalo dve godine. Ja sam došao ovde sa vama da razgovaram o budućnosti Srbije. Ako hoćete, ako vas to interesuje. Ako vas interesuje moja diploma, dođite, molim vas, u prostoriju ili jeste kod mene kući. Problem vam je da kažete ime smera. Pa nije mi problem, nego ne želim da, ako emisija traje 47 minuta, 15 minuta ste već odvojili na to da li sam završio fakultet. Ja govorim manje od minuta. Nema veze. Ja sam učesnik emisije koja je pripremljena, zato vas molim, hajde da pričamo o Srbiji ako hoćete. Ako hoćete o mom obrazovanju, hajde o tome, ali ne bih dolazio danas, možemo odmah posle izbora, da napravimo emisiju o kojoj ste pričati o mom obrazovanju. Pa ste, mi pričamo o obrazovanju predsjedničkog kandidata. Da. Prema tome, to je tema od interesa za javnost. Hajde onda ispitujte me iz različitih tema u životu. Ko je Peter Dragić? Je to tema danas? Pa završili ste fakultet. Da vam odgovaram na kviz pitanja. Peter Drucker ili Isa Kadižas. Ajde da vidimo. Ste čuli za njih? Jovo. Pazite, to su teoretičari management. Glavi. Imali smo malo pre... Trebalo bi čovek koji je završio management da to zna. Ali vi na taj način nećete obezbediti pobedu Borisa Tadića. Ne, pobeda Borisa Tadića uopšte ne zanim. Ste došli u emisiju zato što vas interesovalo moja diploma? Došao sam da pričam sa vam. Ili ste došli da razgovarate s predsjedničkim kandidatom? Sa predsjedničkim kandidatom. Hvala. Negativna kampanja. Koji je nedavno završio fakultet. Ne nedavno, Bogdan. Ne samo to. Pre tačno 14 godina. Ja i Aleksandar smo trebali da se sretnemo, da nešto dogovorimo na Novom Beogradu. I on je dolazio sa svojom čerkom Milicom, još tada malom devojčicom. I kako smo prolazili jednu uličicu, park onako ulevo, bilo je negde oko 2 popodne, i pored jednog drveta svađaju se mladić i devojka. But enough about me. I hope this hasn't been boring for you. It's just that whenever I start to talk about Elaine, I always get so carried away. I lose all track of time. I sad ne možemo da ne čujemo te glasove. Ja se pravim da ne čujem, malo sam se uznemirila, strah me. Aleksandar je ostavio mene i Milicu da stojimo. Prišao je i rekao tom momku, koga si zamahnuo da udariš? Zar ne vidiš da je to devojka? On. Od tog trenutka, naravno, situacija se smirila, odbranio je devojku, on se izvinio, taj momak. Međutim... Well, I could go on for hours, but I'd probably start to bore you. You know, I really couldn't blame Elaine if she wanted a career. Ja sam mu tad rekla, pošto ja mnogo volim literaturu, ja kažem, slušaj, Aleksandre, ti si za mene pravi vitez. To tvoje viteško ponašanje, bez računanja, da li ću imati posledica, kako će to neko da shvati... Ljudi danas neće da svedoče dok neko nekog, dok mrtav čovek leži na ulici ili se desi saobraćajna nesreća. Aleksandar nije promenio to svoje viteštvo. Ja mu često to kažem da je on vitez. Kada sam čula da je to isto rekao i ruski novinar, ja sam mu samo poslala
poruku i rekla: Aleksandre, vidiš da to nisam videla samo ja i da ne ponavljam to samo ja, jer ona ne voli tu vrstu, kako bih rekla, pohvala. When they built those roads, they had no thought of drainage in mind, so we had to take a special jeep up to the main road. In fact, we were lucky to even get a jeep, since just the day before, only one that we had broke down in a bad accident. Ali to čovjek ne može da sakrije, to je u njemu prirodno i ne treba da se skrivaju dobre osobine, bez obzira koliko to nailazi na kritiku, podsmeh, osudu. Mene neće niko učiti u ovim godinama kako da pohvalim nekoga, ali bi oni mogli da prelistaju malo literaturu ili da se posvete i nečemu što je, kako bih rekla, opšte poznato mesto u ne samo filozofiji i istoriji, nego i u nekom elementarnom obrazovanju. Zaista molim gospodina Vučića da mi ne zameri što ću ovo reći. Znam da ono ne voli što ću ja ovo da kažem, ali ja moram to da kažem. Ljudi ne shvataju zašto on ima ovako veliku podršku, oni koji ga ne vole, u narodu. Zato što se on nikada nije odvojio od običnih ljudi i kad se on pozdravlja sa ljudima, kad odlazi na neko mesto, on to ne čini zbog onih koji ga snimaju. On gleda ljude u oči i oni osete taj žar, tu strast rada za njih, tu privrženost građaninu Srbije, onom običnom, neki kažu, pogrešno malom čoveku. Ne. Nije žena, majka, domaćica, mali, običan čovek. To su za mene najveći heroji. Jer živeti taj jedan mali, običan život, to znači održati porodicu na okupu, školovati svoju decu, znati da sastaviš kraj sa krajem, da trošiš koliko imaš i da svojoj deci pružiš koren samopouzdanja i samopoštovanja za čitav život, jer samo iz takvih kuća i od takvih majki i od takvih žena koje i on ističe, a evo i ja, se rađaju pravi lideri. I ja imam običaj da često kažem jednu rečenicu: ovaj svet može bez žena, ali ne može bez majki. Jer priča o demografiji, o najavljenoj politici koju Aleksandar Vučić najavljuje, sve postaje besmisleno ako mi nemamo ljude koji će voditi ovo što smo stvorili, što stvaramo, i ako to ne radimo za ljude, te, da na, uslovno zaista da kažem, obične ljude. A moja prednost je velika, što ja nisam promenila ni društvo, ni navike, ni prijatelje, a već punih 9 godina sam na poziciji guvernera Narodne banke Srbije i nijednog trenutka mi nije zamagljen pogled prelepom zgradom Narodne banke starom 136 godina. Ne, mene ta istorija 137. godine obavezuje. This country, you gotta make the money first. Then when you get the money, you get the power. Then when you get the power, then you get the woman. Vidi ovako, kad rodiš dete muškarcu, dužan je da ti kupi Rolex, stan u centru Beograda i najnoviji automobil. Ovo će biti sa najprenošenije. Ako, na primjer, živi negdje u unutrašnjosti? Kuća, najnovija kola i Rolex. Pa šta ako živi u unutrašnjosti, nije on na Marsu? A mora da proda njivu? Izvini, neka zaradi. Izvini, neka zaradi. E pa to, ne znam. Izvini, neka zaradi. Verujte mi da umalo zajedno i bukvalno i moždani i srčani udar nisam dobila zbog tih navoda. Verujte. Ja sam preplakala, evo iskreno vam to sad kažem, dane, noći i nedelje zbog tih navoda. Preplakala. Meni je srce prepuklo. Bukvalno. Ja toliko divljenje i poštovanje, to sam vam već rekla, osjećam prema njemu. Da meni to nanalo toliki neizreciv bol. Neizreciv bol. Taj čovjek je moj idol. Ja ne znam kako to do sad nije već očigledno jasno. Moj idol, ja sam ponosna na njega. Ponosna što nas on vodi kao predsjednik. Kakav je to patriot, genijalni lider. To ste svi mogli, evo i sada vidite u ovoj nesagledivoj krizi, kako vodi odlučno i hrabro zemlju. Njemu prosto ne možete da se ne divite, znate. Kakve pritiske trpi, a kako ne da nas Srbiju. On ne da nas Srbiju, pravi patriot.
A onda takve optužbe da sam ja radila tako nešto monstruozno protiv bilo koga, a ne protiv čoveka u kog gledam bukvalno kao u sunce. Evo, bukvalno kao u sunce. A tek posebno vezano za njegovu porodicu. Izmišljotine, par excellence izmišljotine. Da sam ja radila bilo šta protiv Andreja Vučića, njegovog brata, kog lično poznajem. Sad vam kažem, lično ga poznajem. I cenim ga, znate zašto najviše? Zato što je to jedna dobra, dobra, neiskvarena duša. Jedan istinski dobar čovjek. A znam da ga Nebojša Stefanović nije podnosio i da se trudio na svakom koraku da mu zagorča život koliko bolje mogu. I ne bi me čudilo, verujte, ne bi me čudilo, stvarno, da sve ove izmišljene priče o Andreju u opozicionim medijima, da je sam Stefanović plasirao, čak ne bi me čudilo da i ovo što je plasirano o meni, ove neistine, da sam ja radila nešto protiv predsjednika i njegove porodice, isto me ne bi čudilo da je Stefanović plasirao. Znate kako, treba da uzmemo sve ove medijske natpise o meni, da odstranimo recimo nekih 20% potpunih neistina i onih preostalih 80% treba da zamenimo, umjesto mog imena treba da stavimo ime Nebojše Stefanovića. Da li iko veruje da je moguće da u Srbiji neko proizvodi tone marihuane na površini od 12 hektara, a da zato nema podršku i logistiku države i najviših funkcionera vladajuće političke stranke, Srpske napredne stranke? Naročito ako uzmemo u obzir da ta proizvodnja traje godinama. 2012. godine je takođe na istoj lokaciji Petrović-Salaša bilo hapšenje i zaplena laboratorije i zaplena marihuane. Tada je takođe u taj slučaj bio uključen i priveden Milan Kuluvija, otac Predraga Kuluvije. Predrag Kuluvija, koji je rođen u Nemačkoj i živi u Nemačkoj, je hapšen u Nemačkoj zbog trgovine narkoticima. Takav čovek je od strane ovog režima doveden kao veliki privrednik 2012. da pokrene organsku proizvodnju. Tu organsku proizvodnju su obilazili svi iz vrha države, visoki funkcioneri Srpske napredne stranke, ministri, poslanici i prikazivali to kao veliku proizvodnju, kao Kuluviju, kao velikog privrednika. Postavljam pitanje, zašto su to radili kada je i u tom trenutku bila proizvodnja marihuane? Dakle, kada su ministar Vulin i Zoran Babić obilazili imanje Jovanjica, zasadi marihuane su već postojali. Okay. I don't like it, man. I don't like this at all. Okay? You don't like it? Okay. Dokaz tome je ova autentična fotografija iz jednog od plastenika gde se proizvodi marihuana, gde vidite stabla koje su stara između 4 i 5 godina. To su matična stabla sa koji su se kasnije uzimale kalen granke za rasađivanje mladih stabljika marihuane. I ovde takođe vidite reflektore za proizvodnju kanabisa koji se inače ne koriste za proizvodnju industrijske marihuane, već industrijske konoplje, već samo za proizvodnju kanabisa. Dakle, ta proizvodnja je bila u Jovanjici i onda kada je ministar Vulin okopavao neke biljke tamo, kada su oni Zoran Babić obilazili imanje Jovanjica, tada je već u toku bila proizvodnja marihuane. To govori o tome da iza ovog posla stoji država. Ko je davao podršku nekome da 7 godina radi proizvodnju marihuane na domak Beograda? Vlada Republike Srbije želi da promoviše i da podržava ljude koji žele da pokrenu svoj biznis, svoju proizvodnju i koji se na preduzetnički način ponašaju. Mislim da poljoprivredno gazdinstvo Jovanjica na kojem se danas nalazimo i preduzetnici kakav je gospodin Predrag Kuluvija su pravi primer kako uz jedan veliki rad i trud i dobar poslovni plan može u Srbiji da se postigne uspeh. Kako RTV Stara Pazova nezvanično saznaje, policija je kod poljoprivrednog dobra Jovanjica pronašla veliku plantažu marihuane. Na putu ka Petrović-Salašu, gde se nalaze plastenici pomenute firme, od jutra se primećena velika aktivnost policije i pretpostavlja se da su pronađeni zasadi većeg obima. Špekuliše se da je pronađena marihuana u zasadu namenjenom za uzgoj industrijske konoplje. Saznajmo da je prevedeno više osoba, od toga nekoliko sa teritorije opštine Stara Pazova. Inače, kompanija Jovanjica je u javnosti poznata kao jedan od najvećih proizvođača organskih proizvoda
genocida u Srbiji. MUP se još nije zvanično oglašavao povodom ovog slučaja. Ovo je danas naš mali doprinos našem domaćinu, ali važnije od tog doprinosa jeste da pokažemo Srbiji gde je njena prava razvojna šansa, gde leži mogućnost da se zaista puno ljudi zaposli. Evo, ovo je naš način da skrenemo pažnju javnosti na poslove kojih ima, a za kojih je tako malo interesovanje, iako, kao što vidite, ni zarada zaista nije zanimljiva. Mi se bavimo organskom proizvodnjom i plasmanom u srpske markete. Pa cilj ove akcije je danas da nam malo pomognu, pošto nemamo dovoljno radne snage i hvala gospodinu ministru na podršci, jer sad smo malo, da kažem, nadoknadili ono što nismo stigli zadnjih par dana. Da mi proizvodimo, da kažem, tokom godine 30 različitih sorti povrća na otvorenom polju i u plasteniku. Ove godine, da kažem, imamo između 20 i 30 radnika zaposlenih, fali nam jedno 10 do 15. Vlada Republike Srbije želi da promoviše i da podržava ljude koji žele da pokrenu svoj biznis, svoju proizvodnju i koji se na preduzetnički način ponašaju. Imate vladu u kojoj je ministar odbrane osumnjičen, osumnjičila ga je vaša stranka, da je prisluškivao predsednika, a neki u vašoj stranci osumnjičili su ga i da je direktno ugrozio bezbednost predsednika. Imate dva ministra koja su se nedavno pojavila ponovo u jednom novom setu dokumenata koji ukazuju da nisu prijavljivali imovinu, da su izbjegavali plaćanje poreza otvarajući firme u offshore zonama. I imate jednu neobičnu aferu koja je počela kada je uhapšen vlasnik najveće plantaže marihuane u Evropi, koja sada dobija potpuno novi oblik gde se kaže tona marihuane nije ništa, marihuana je u Nemačkoj legalizovana. Molim vas samo za kratak odgovor. Da li je uzgajanje marihuane krivično delo? Naravno da jeste. A ko je rekao da nije? Pa, znate, kada dobijete odgovor tona marihuane, to je u Nemačkoj legalizovano, to je korak ka aboliciji sa najvišeg mesta. A vi kažete, Jovanjica je... Moguće da vi gledate dosta tajkunske medije, ali ja to nikada nisam čuo. To ste vi sigurno čuli. Ja to nikada nisam čuo. To je izjava predsednika Republike. Izjava predsednika Republike, ako mogu... Nije imao, kaže predsednik, 10 tona kokaina ili nešto slično, već koliko sam razumeo tonu marihuane, koju pola okruženja Nemci i ostali su legalizovali... Prvo, taj čovjek je proveo 2 godine u pritvoru, ne postoji sličan slučaj da je čovjek za takvo krivično delo proveo 2 godine u pritvoru. I da se još vodi hajka zašto nije dalje u pritvoru. Zašto nije u pritvoru dalje i da će sad... Vrlo čudno, složit ćete se jer on nije ubio nikoga ili ne postoji optužnica da je nekoga ubio, nije imao 10 tona kokaina ili nešto slično, već koliko sam razumeo tonu marihuane koju pola okruženja, Nemci i ostali su legalizovali. Mi nudimo ne nikakva rešenja u smislu personalnih ponuda. Mi nudimo da samo promenom naziva podnosioca predloga zakona kao poslaničke grupe Napred Srbija do juče, a od nedavno kao Srpske napredne stranke se razmatra zakon o izmenama i dopunama zakona o ministarstvima sa 12 ministarstva i sa 2 kancelarije, jedna je za dijasporu, druga je za Kosovo i Metohiju, gde su potpuno obuhvaćene sve nadležnosti koje jedna vlada treba da obavlja u ovakvom trenutku. Ovo smo malo usporili, ovo sve drugo ide brzo. Gle, mi smo na preko 70% radova na zgradi. Ono što je važno danas, dakle, fasada je gotova, osim terasa samo treba se zastekla, dakle, fasada je gotova. Ostali smo unutrašnji radovi. Atrium. Atrium i unutrašnji radovi su ostali. Nakon toga, dakle, mi planiramo do kraja godine se završaju unutrašnji radovi, da St. Regis kao hotel preuzme, onda im treba par meseci, da se oni uhodaju, da sve to završe, do polovine naredne godine da otvorimo taj hotel u Beogradu. To nam je plan.
ali 2.500 radnika svaki dan je na Beogradu na vodi. Svaki dan. Ja, trebalo bi više, ali nema više naših radnika. Nema više radnika. Suštinski, onih koji hoće da rade. Tako da ćemo morati da uvozimo ljude. Ne znam se sećate kada sam ja to prvi put rekao, tamo 2015. 16. svi su mi se smejali. A sad pravimo zvanične ugovore sa Bangladešom, Gvatemalom, mnogim zemljama da u dogovoru sa njihovim vladama da uvozimo radnike i da im dajemo dugotrajne radne dozvole za rad u našoj zemlji. To je jedna od stvari zašto je Open Balkan važan i za naše ljude koji bi da rade u Skoplju i Tirani, ali i za nas ovde koji bismo time mogli da privučemo dodatnu radnu snagu zbog broja projekata koje imamo. Uskoro će u Skupštinu Republike Srbije ući zakon, mislim da je već u proceduri o integrisanosti migranata, ja ću ga sa zadovoljstvom zaista izglasati, jer moramo pomoći tim ljudima. U ostalom, svako ima negde neku kuću, toliko praznih kuća ima u Srbiji, ja mislim na desetine hiljada, i lepo je, natalitet nam je, ja mislim da smo jedna od zemalja koja je pri kraju lestvice u Evropi. Ovo se naravno tiče i migratornih kretanja, ali želim da vam kažem da naše analize pokazuju da ćemo mi, što se migracionog salda tiče, negde 2028. do 2030. napraviti takozvani nulti migracioni saldo. Da ćemo imati jednak broj emigranata, dakle lica koja napuštaju našu zemlju, i jednak broj imigranata, lica koja dolaze da žive u našoj zemlji. Posle 2030. imat ćemo veći broj imigranata nego emigranata, što je jedna od stvari koja može da pomogne u opstanku Srbije. Ono što je veliki problem, to jeste broj novorođene dece. Mi za 2-3 godine ćemo morati da uvozimo radnu snagu. Ali šta da radite? Na putu uspeha, posebno velikog uspeha, uvek stoji mnogo prepreka koje morate da savladate. Tako da danas je ta preko 75% podrške za Beograd na vodi. Tako da više niko o Beogradu na vodi ozbiljan i ne govori. U lošem smislu, samo u lepom, iz prostog razloga što ljudi vide uspeh, ljudi vide i koliko im je lepo i koliko je naš grad postao, se koliko se promenio i kako je postao prava metropola u svakom smislu reči. Tako da, ja sam srećan i zadovoljan. Pogledajte ostalo, pokažite to ljudima kako izgleda. Pazite samo da neko... Neretko sam bio buldožer u ovoj zemlji,
radio sam ono što niko nije smeo, zato što su morale da se donose teške odluke. Nažalost, u ovome nisam, nažalost, s ovim nisam bio upoznat i zato mi je žao što nisam, inače bih sam seo u 12 sati pre podne i to bih obavio. Da, sa najvećim zadovoljstvom. Tamo su bili ljudi sa maskama. Tamo nisam video nikoga da je vezivan i na sudu niko to nije dokazao ni na koji način. When you got out of the ambulance in terms of the patient's condition at that point? I was standing a little ways away, so I couldn't get my partner would have had a more accurate description of his condition at that point, but from what I could see where I was at, I didn't see any breathing or movement or anything like that. Not responsive right now, yes, I want to. Yeah. Right now. And while your partner was checking for a pulse and... checking pupils, were the officers still on top of George Floyd while that process was going on? Yeah. In a living person, there should be a pulse there. I did not feel one. I suspected this patient to be dead. Okay. In lay terms. A kako pa priča o Berlinu, tamo su, kaže, potrošili tone i tone biber spreja. Nemačka ne može da proizvede, oni imaju fabriku za biber sprej, proizvodnju tih sredstava ili kupuju, čak i od nas kupuju. Oni ne mogu koliko da potroše, koliko su otrovali svoji ljudi, koliko su prebijali svoje ljude. Ovde smo mi, jedino juče da smo Vučić i ja, evo, nek se predsjednik ne ljuti, da iznesemo još i kafu, da poslužimo ljude. Kad već šetaju, mogli smo da im damo sendviče, pošto smo sendičači. Kada govoriš o ovom skupu u Beogradu, njegov je cilj i bio da se odvuče pažnja, da ovde što više ljudi dođe. I ono što bih hteo da ti kažem u emisiji, pošto pravimo neku ovako... rekapitulaciju. Oni su u potpunosti šlogirani. Oni su u potpunosti šlogirani na zapadu. Meni govore moji prijatelji iz BND-a, policajci i tako da. E, to sam teda pitan. Kako je se priča? Kako da ne, pa mi imamo kontakte i to. Evo, ja sam sad dobio dva pitanja, mogu ti pokažem, iz Hrvatske. Božo, opišite nam o čemu se radi. Prijatelji naši nisu neprijatelji Srbije iz Hrvatske. Šlogirani su, iznenađeni reakciju naše policije. Zamisli ti kad ti njih, hoćete da demonstrirate, hoćete, ali vodite računa, nezakoniti skup ja ne mogu da obezbeđujem, jer ja ulazim u krivično delo. Tako da su ovi ostali oguljeni, oni nisu imali, videla si šta je tu, tu je bilo i momaka sa ovim, kao zove, sa rančevima, sa kamenjem. Oni su čekali da se pobiju s policijom, nema policije. E sad, sljedeći put će se pobiti između sebe. To je poenta. Ne može da se organizuje takav skup. Država me je pokazala. Hoćete da budete sami vi da terate, izvolite sami terate. Mi vas ništa ne diramo. I ono što je interesantno, tvoje kolege sa nekih televizija kaže, primećujemo da nema uniformisane policije, ali je dosta nemaju uniformu. I sad ja postavljam pitanje, kako je taj mudrac otkrio te koji nisu uniformisani policajci? Znači, glupost do gluposti. Osim što sam slušao mnoge teorije kako su ljudi prebijani, pa niko nije došao da je rekao da je prebijen, ali to je bila glavna tema u vašem mediju, kao što je i moj brat, kao što je i moj brat bio i kad je bio prebijan, on je bio valjda kriv, ali to tako valjda ide. Ali ja sam kroz to prolazio, znate, ja sam na to već
oguglao i ja sam tog dana tražio da se ispita sve i ako ima bilo kakve krivice, da se i prema njemu odnose kao prema svakom drugom građaninu Srbije. Tako ću uvijek da se odnosim. Ali ne kroz namještaljke i ne kroz izmišljotine. Naučio sam na to i kroz vaše medije, zato sam rekao jednom, da članovi moje porodice budu krivi kada bubrezima i leđima napadnu pendreke, a kada pendrekom neko petostruko slabije udari nekog drugog, onda je to zlikovački i zločinački napad Vučićeve soldateske, divljačke policije i tako dalje, ali kada to urade sa mojim bratom, onda je to napad bubrega moga brata na pendrek i trebalo bi da odgovara zlikovac zbog toga što je bubrezima prebio pendrek. I ovo se nisam čak ni šalio. Nažalost, baš takvu kampanju su mnogi pravili i to su radili već godinama. Što se tiče vašeg drugog pitanja, ja mislim da ono na najbolji mogući način pokazuje svu suštinu naše unutrašnje politike, svo licemerstvo, svu nepravdu i nemoć onih koji su se trudili godinama da sve usmere najčešće ka jednoj osobi, a onda ka njegovoj porodici. 3 godine, ne 3 minuta, što bi bilo strašno, ne 3 sata, ne 3 dana, ne 3 nedelje, ne 3 meseca. 3 godine ste na vašoj televiziji govorili da smo kriminalci koji proizvodimo drogu, vlasnici kartela, koji smo bili u kontaktu sa Koluvijom od moga brata do mene, do svih ostalih. 3 godine. A onda, kada posle 3 godine se ispostavili, kada su svi priznali da je laž, od gospodina Milenkovića, njegovog advokata, gospođe Zorić, koju poštujem, nije slučajno dobila orden, odnosno odlikovanje. Ne zbog toga što ona misli drugačije ili nešto, već zato što se i profesionalizmom u vreme borbe protiv korone trudila da pomogne građanima Srbije da razumeju šta nosi ta teška pošast i tako dalje. Dakle, ali moje pitanje je, čekajte ljudi, rekoste li vi izvinite zbog svih tih laži? I na kraju se svelo na to, a sad nas ne interesuje to, nego nas sad interesuje Bata Gašić, pošto ti, Vučiću, odlučuješ u svemu. Da, znali smo. I o tome smo vam govorili. Treći dan imate moju konferenciju za novinare, pustit ću vam ja toga. Ja sam rekao, bili su mnogi ljudi iz VBA, VOA, pre svega VOA i Bezbednostno informativne agencije u kontaktu sa njima i pre svega iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Svi su bili uvezani na različite načine. O tome sam vam ja govorio. Bata Gašić nije želeo da sakrije svoj kontakt, iako mu je to ponuđeno. Bata Gašić nije želeo da sakrije svoj kontakt, iako mu je to ponuđeno iz Ministarstva unutrašnjih poslova. A kontakt je bio potpuno bezvezan, postoji službena beleška, ali nemam nikakav problem da to bude ponovo ispitano, da sve bude ponovo ispitano i da se
slučaj. Naravno da i tužilaštvo ima u potpuni uvid da bi moglo na sudu pred nezavisnim pravosuđem da se donese konačna odluka. Dakle, samo se pitam, a posebno kada sam video neke koji su 3 godine se kleli u majku, u cvet i u med, i u sve drugo da je Andrej Vučić bio u kontaktu sa Koluvijom, koji sad kažu, nema veze, nema veze, malo smo lagali 3 godine. Ej, pa to je Bata Gašić. Imao 1 kontakt. Dobar dan, Žaklina Tatalović, N1 televizija. Donete su presude, kada već pričamo o putevima, za saobraćenu nezgodu kod naplatne rampe Doljevac. Zbog čega sudu niste dostavili snimak u koji ste imali uvid? Odakle vam pravo da zadržavate snimak koji je neophodan za istragu? Dakle, u pitanju su 2 minuta snimka u koji sud nije imao uvid. Hvala. Sto sva vaša pitanja? Stavite pitanje, sve odjedno. Jesu to sva vaša pitanja? Hvala vam. Pa možda bi moglo da bude neko podpitanje ako nije nedozvoljeno. Samo izvolite. Pa podpitanje je nešto što mi ne bude bilo jasno iz vašeg odgovora, tako da ako možete odgovorite mi na pitanje. Vi postavite pitanje, ja ću da odgovorim. Ne radim ja ovde sa vama intervju, niti bilo šta slično. Tako da koje god pitanje da imate, ja ću na vaše pitanje da odgovorim. Izvolite. Odgovorite mi na pitanje. To je to, hvala vam. Dakle, mene niti je ko pitao, niti posjedujem snimak. Znam šta su mi pokazali, niti me ko tražio bilo šta. Dobro, znači, postoje ljudi čiji se doktorati dovode u sumnju, postoje ljudi čije se ponašanje dovodi u sumnju, pre svega mislim na krivično ponašanje i bahatu vožnju, i ništa se sa tim nije desilo. Evo, dozvolit ću da ćete to rešiti na kongresu stranke. Nemojte vi meni da dozvoljavate bilo šta. Ja vas molim da mi ništa ne dozvolite. Aj, kažite mi to krivično ponašanje. Kako je to krivično ponašanje? Ukoliko vozite autoputem i ubijete nekoga na naplatnoj rampi... Na primer, se ne zaustavi na naplatnoj rampi... Na primer? I ubistvo nije krivično delo. Naravno da jeste. Na primer, ko? Naprimjer, Zoran Babić. Zoran Babić, na primjer, nije ubio nikoga. Ali mi to nismo videli. Šta niste videli? Mi nismo videli ko je vozio auto. Mi niste dozvolili da se vidi snimak javne kamere. Vi ste zaključili sami, rekli ja sam video i on nije kriv. Snimak je užasan. A pošto ja vidim da vi izražavate sumnju, ja ću evo da molim kao predsjednik Republike, da zamolim nadležne državne organe, da vam pokažu to i da vidite kako ste se svi lažima služili svih prethodnih meseci. Ja vas molim. Ja ću to da uradim. Onda ja vas molim samo da izađete na televiziju da kažete izvinite za sve laži koje smo izgovarali u ovom slučaju. I ništa više. A ja vas samo to molim. Evo, ja javno molim nadležne organe da izađu sa tim. Vi mislite stvarno da bih ja bio budala? Da pogledam snimak i da vam kažem da je to tako. A da znam da taj snimak postoji. Koji bi dokazivao nešto drugo. Jel vi to stvarno? Jesmo, a ja se samo nadam, ne, ja sam rekao da ću da učinim sve što mogu i verujem da će to biti. Ali nadam se da sam dobio obećanje od vas da ćete da se izvinite za sve neistine koje ste prenosili u prethodnih... molim vas, ja ću da sa velikom pažnjom i željom iščekujem vaše izvinjenje. Evo, samo još jedno pitanje u vezi sa... I tako kao što vidite, na čapraz divanima i šupljim pričama ne može da se zasniva suština politike. A to je suština politike onih koji bi da sruše uspešniju, pristojnu i moderniju Srbiju. I gospodine predsjedniče, kao da okolnosti nisu bile takve da morate da vodite ovu zemlju i narod i kroz najteže poplave u savremeno doba, nisu bile takve da morate da vodite ovu zemlju i narod i kroz najteže poplave u savremeno doba, kao da nije bilo dovoljno komplikovano da izgradimo, to jest da prvo sprovedete fiskalnu konsolidaciju koja nam je omogućila da izgradimo sve ove projekte ili da pokrenemo ove projekte koje sam malo pre naveo, kao da sudbina nije bila dovoljno izazovna da vas stavi na čelo ove države u toku najgore epidemije u savremenu istoriji u kojoj mi imamo svu medicinsku opremu, a naročito vakcine u najvećem broju
u Evropi, što je verovatno jedan istorijski kuriozitet. Vi ste došli, odnosno i mi svi koji smo ovde sa vama, u situaciju da moramo da rešavamo i projekte koji se vuku ne jednu deceniju, ne dve decenije, nego često po pet decenija. Najbolji primer, odnosno najgori primer, je verovatno obilaznica oko Beograda. Za mene ovo otvaranje zaista predstavlja jedno veliko zadovoljstvo. Svi znate za neprijatnost koju sam imao pre jedno mesec dana. Mi to možemo da uradimo ako ste vi mogli da obezbedite vakcine i ako ste mogli ne samo da vakcinišete građane Srbije, nego da date podršku celom regionu. Ako smo mogli da pokrenemo sve ove projekte, možemo da stavimo u istoriju i priču o obilaznici o Beogradu. To nama više ne treba, mi to moramo da uradimo. Na kraju zaista bih želeo da se zahvalim i to osjećam kao veliku obavezu i ljudima u putevima Srbije, ljudima u koridorima, našim partnerima iz Azvirta i Power China, svim ovim radnicima. Pritisli smo ih pošteno, izdržali su pritisak. Radili smo 24 sata prethodnih dva meseca. Još jednom izvinjam se što sam otegao sa ovom pričom i hvala svima. Zahvaljujem, gospodine ministre. I sa različitih strana možete da čujete, iako je ranije bilo ne možemo da garantujemo Vučiću ulaz u Evropu 2025. Sad ćete na više mesta čujete, jer je o tome bilo reči i u Šopronu, ako ste primetili, ako ste dobro, ja znam da ste vi primetili. Drugi ljudi slabije prate u Srbiji te velike i važne stvari u razgovorima između obrane i Orbana i kancelarke Merkel. Dakle, da videli ste šta se juče zbivalo u Biaricu, videli ste šta se ovde zbiva. U skladu sa svim tim, naša situacija po tom pitanju je teška, ali neke stvari za koje su nam ranije ljudi govorili da nikada nećemo imati šansu da ih dobijemo, već danas sam siguran da možemo da dobijemo. Da li je to nešto što je blizu naših snova ili onoga što bismo mi želili? Ne. Svetlosnim miljama je daleko. Ali da li je nešto više u odnosu na ono što bi nam bilo ponuđeno pre, ili što nam je ponuđeno pre 7 i 8 godina, da nešto je više? Evo ja vas pitam, budite pošteni pa kažite građanima ako smete, a zašto ste vi? Da li biste voljeli da priznate nezavisnost Kosova? A je to cilj? Da prebacite na mene? Nezavisnost Kosova proglašena 2008. pa da ja budem kriv za to? To je smisao. Niko na vas ne prebacuje, vi ste predsjednik Srbije, vi učestvujete u pregovorima, vi ste taj koji donosi odluke u budućnosti Srbije. Jesam, evo ja sam vas pitao, kažite mi, da li biste vi to podržali? Ja sam vas zvala na intervju, to kad vi budete mene zvali na intervju. Neću da vas zovem na intervju, ja sam mislio da razgovaram i da smijem da vam postavim pitanje. Najobičnije, ljudsko. Ali različiti su ljudi. Vidim da je postalo popularno u Srbiji da radite 3-4 dana umjesto 5-6 dana. Ja ne znam šta bih sa sobom radio da ne radim 6 ili 7 dana. Da, ali isto je postalo popularno da ljudi odlaze iz Srbije. I odlaze medicinske sestre, odlaze lekari, odlaze vozači. Znači, odlaze ljudi iz Srbije i navode da im je teško da žive u Srbiji. A je li bilo lakše kad ste vi otišli? Je li bilo lakše u tom periodu? Više ljudi odlazilo u tom periodu nego danas, iako i dalje ljudi odlaze. Globalizacija je takav proces. Manje nam lekara odlazi nego iz bilo koje druge zemlje u regionu. Informacija da je službeni automobil u kojem se nalazio direktor Koridora Srbije Zoran Babić probio naplatnu rampu jer se umjesto da uspori kretao brzinom od čak 93 km na sat, izazvala je brojne osude u javnosti. Blic je umeđu vremenu objavio deo snimka sa sigurnosnih kamera. Snimke ne daju, zašto da se snimak ne da? Znači mi tražimo snimke od naplatne rampe. Za nesreću je optužen vozač Dejan Stanojević kojem se trenutno sudi. Što se tiče snimka, ja sam lično posjetio porodicu nastradale žene i zamolio čovjeka i rekao mu: ne preporučujem vam da gledate snimak, kad god hoćete možete da dođete da pogledate snimak. Po kom osnovu predsjednik države nastupa kao portparol tužilaštva porodice poginule žene, savjetnik medije i novinara, nikome nije poznato. Ali činjenica je da je svojom izjavom doprineo brojnim teorijama koje su već postojale. Odgovor koji je stigao iz tužilaštva pre samo nekoliko dana uneo je potpunu pometnju u javnost. I to na kraju godine.
Tužiteljka je, objašnjavajući hronologiju postupanja tužilaštva, u odgovoru Insajderu navela da je u februaru ove godine posle uvida u dostavljen disk utvrđeno da na snimku nedostaje deo od 2 minuta. S obzirom na navedenu okolnost, potrebno je da tužilaštvu dostavi ceo snimak za ovaj vremenski period, jer je događaj od značaja za vođenje postupka pred osnovnim javnim tužilaštvom u Nišu zabeležen baš u periodu koji na snimku nedostaje. U dopisu Insajderu tužiteljka je navela da je izvršena provera i da je to bio ceo snimak, a da iz tehničkih razloga 2 minuta i nije snimljeno. To je bar bilo objašnjenje koje je tužilaštvo dobilo od firme zadužene za sigurnosne kamere. Ja sam juče pitao direktora policije da li je bilo što od toga tačno. Direktor policije je razgovarao sa tužiocem i kaže mi da je stav tužioca da je to potpuno netačna informacija. Zbog ovakve tvrdnje ministra, novinari redakcije Insider obratili su se istog dana ponovo tužilaštvu u Nišu sa zahtevom da nam sa zvanične mail adrese tužilaštva potvrde da je odgovore mailom poslala tužiteljka Jelena Kocić. Potvrdu smo dobili. Dana 23. decembra zamenica tužioca Osnovnog javnog tužilaštva Niš, Jelena Kocić, vam je dostavila odgovor u vidu hronološkog postupanja Osnovnog javnog tužilaštva Niš, vezano za pribavljanje snimka sa naplatnih rampi, a zatim i rada na tome da se raščisti okolnost oko toga da na snimku nije ništa zabeleženo za period od 8.30 do 8.32 sata. Međutim, u odgovoru tužilaštvo iz Niša objašnjava novinarima Insajdera šta je bila suština odgovora tužiteljke. I navode da poenta odgovora nije bila u tome da nedostaju 2 minuta, već da je detaljno objašnjenje trebalo da posluži da se jednom za uvek završi sa pričom da je snimak skraćen ili montiran. Nakon provera koje je izvršilo Osnovno javno tužilaštvo u Nišu, utvrđeno je da za 2 minuta na snimku na kome se ništa ne dešava, razlog je to što tada nije bilo dešavanja na naplatnoj rampi i pokreta u slici, koji bi bio dovoljan da pređe prag potreban da bi inicirao videozapis. Ovako saopštenje tužilaštva koje je dostavljeno svim medijima usledilo je posle tvrdnje ministra policije da su novinari pogrešno preneli ono što im je u tužilaštvu rečeno. Zbog toga što nam je 15 godina važan kredibilitet, na sajtu Insider.net objavili smo sve dopise. Pa procenite sami ko šta tu nije razumeo. Ali rekao sam, o njima neću da pričam, pričat ću o njima kad se sve ovo završi, ko su, šta su. Ja mnogo više znam o njima. I ovih dana samo time sam se bavio. Ko je bio u kolima kada je nastradala jedna osoba? Gde je bila glava toj osobi kad je nastradala jedna osoba? Razumete i tako dalje. I neću sve da otkrijem da pričam sada. I ovo nije. Sad ja tebe plašim, ako ti kažeš za mene, ja ću za tebe. Ništa ne pričam. Naravno, ne pričam ništa loše o ljudima sa kim sam imao vlast. Bez obzira što je to bilo drugačije, što je sada Aleksandar Vučić jedan od najboljih predsjednika, ne pričam ništa o čovjeku sa kojim sam... O ljudima koji kod mene dolazili na slavu, na krštenja, ne mogu nikad ništa loše da kažem. Neka su najgori, neka pričaju sudovi, neka priča neko drugi. Zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da imaju? Jesam i na predsjedništvu stranke sam o tome govorio. Da, ali kakve su posljedice za njih, osim što ste ih ukorili? I sole pamet Siniše Malom, koji je bio jedan od najboljih studenata. Dakle, sole pamet njemu, oni koji studiraju 15 godina. I sad vi meni hoćete da pričate o tome kako je to ne znam kakva afera, a imamo najbolje stanje u budžetu i najbolje stanje naših javnih financija i sad bi trebalo mi da potrčimo svaki put kada Đilas, koji je opljačkao ovu zemlju, jer sam je, ne zaboravite, on sam je rekao, ne ja, ne Vučić, ne vi, on sam je rekao da su prihodi njegovih privatnih firmi u vreme dok je bio vlast u ovoj zemlji 619 miliona evra. 619 miliona evra, od toga čisti profit 105 miliona evra. To je rekao Dragan Đilas. Pa i za to su nadležni državni organi. Ma pustite nadležne državne organe, za to je, ovo je istina. Ma nezakonitosti naravno da postoji, ispituju se i u ovoj kući. A sad nevezano za to šta ja mislim o tome, naravno će nadležne organe rade. Ja vas pitam, gde je moral? Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše, što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle,
puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo za, i za te druge, za, še, koje, za 600, koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne, ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. Upravo ste spominjali te neke druge koje, za koje se također priča ili piše da imaju 640, nešto manje od 640. Zašto je bilo potrebno u ovome trenutku, da li je prosto pogrešan tajming, ako tako može da se kaže, otvoriti pitanje novca, odnosno računa Dragana Đilasa? Hoću, ja sam tražio novu energiju, tražio sam novu ambiciju, tražio sam novu želju. Tražio sam da ne slušam više priče po kuluarima ko ima protiv koga nešto da kaže. Već idite na teren i radite. I nemoj da nam ceo grad priča o tome kako je neko preko Skype-a nekome odrubio glavu ili kako je neko nekome ne znam šta uradio, a da mi ne znamo da li je to istina ili nije. Nego udri čekiće maljem po glavi bandu mafijašku. I sve te koji su im na različite načine pomagali i odavali utisak da iza toga stoji i deo države, a u različitim državnih organima je bilo, svu tu bandu počistit ćemo u narednom periodu. Bez obzira na svaku vrstu cene koja se za tako nešto mora platiti, jer naravno reč je o veoma, veoma opasnim ljudima. Ali dobro, uvek je toga bilo. Uspeli smo da smanjimo broj krivičnih dela u prethodnom periodu i to je policija odlično radila. Uspeli smo da smanjimo broj i ubistava i razbojništava, ali ono što se zbiva u poslednjih 20 dana je nešto što pokazuje da se zmiji mora stati za vrat. I to ćemo da uradimo. Svima koji misle da su jači od države, pokazat ćemo da je država najjača. I narod će slobodno i bezbedno da šeta ulicama. Nema problema. Šta se dogodilo? Hoću građanima i vama da objasnim. Da završimo tu priču. Da ljudi čuju. Pa ćete da je pamtiti i za 10 godina. I za 5 godina. I za 3 godina. Sve kada ne budem na vlasti. Pa će neko da postavi pitanje ljudima što ste lagali. Šta se dogodilo? U vreme kada postoje veliki pritisci, neki krugovi u MUP-u koji znaju šta su sve radili, od prisluškivanja pa nadalje, znaju da je to već došlo do mene, pokušavaju da zadaju konačni udarac i da sruše vlast u Srbiji, time što preko kriminalnih krugova određena lica iz policije daju informacije pojedinim licima, tobož iz opozicije, inače navezanim samo za kriminalne krugove. Aleksić je jedan od tih? Jedan od tih. Jedan od tih. Mnogo više on voli da se bavi gasifikacijom na tome, možda opljačka, a ovo se trudio se pravi pametan, pošto su mu rekli da ovo iz vrha policije i tako dalje. I onda on izašao sa pričom, da ljudi znaju, izašao je sa pričom kako je Koluvija, koji je vlasnik toga, tražio vezu telefonsku, jedini telefonski kontakt ili posljednji telefonski kontakt ostvario sa mojim bratom Andrejem. Da stvari raščistimo, da ne bih ja govorio da su ovo laži ili ne. Nikad u životu se nije čuo moj brat sa njim. Ne tada, nikada. Nikada ga nije video. Kažu, ja ga vodam po sajmu, nigde ga nisam vodio, niti čoveka poznajem. Kažu, slikao se, pa slikao se 15 metara iza mene jer ga je vodila privredna komora kao uspešnog privrednika kad smo 300 ljudi vodili u Moskvu. Dakle, da bi ljudi znali kompletnu istinu. Nikada ga nismo videli, nikada ga nismo čuli. Niko od nas. Nikakve veze sa tim nemamo. Pozdravio sam slučaj da se ispita sve, da se uhapse svi počinioci, da odgovorni snose krivicu. Onda je krenulo strašni napad sa svih strana, bez jednog dokaza, bez ičega. I kad dobijete 100 dokaza, oni kažu, strašni su ovi policajci, profesionalci. Ja pitam, koji? Oni kažu, pa mali Senta, nagradio sam ga. Kaže neki drugi policajac. Ja pogledam šta su rekli ta dvojica policajaca. Oni precizno kažu, nikada, nigde, ni pred kim nismo pomenuli potpuno izmišljotina bilo kakva uloga Andreja Vučića. Što onda lažete narod? Ili bilo koga od nas?
A ja sam mogao da odem kod njega u onoj kampanji Budućnost Srbije. Jer zaista pravi odlične paradajzeve, čovjek i tako dalje, odlično organske hrane radi. Malo je nedostajalo, nego ne znam šta je bilo. Nemam pojma, da li nisam taj deo Sremskog okruga obilazio, ko će znati. Jel bi to značilo da sam upleten u nešto? Dakle, samo hoću da vam kažem, tako je stradao Vulin i kriv ne dužan. Dakle, suština je u tome da je to sve izmišljeno. I nisam siguran, to se sada ispituje naravno, kakvih je tu bilo i spoljnih i drugih kriminalnih uticaja i tako dalje. Da je bilo i stranog faktora. Ne postoji u ovoj zemlji gotovo ništa, nije bio odlučujući, ali nemam sumnje. Ali govorilo se da je to sukob, da je to neka američka firma htjela da ovlada. Ja to ne mogu da potvrdim. I da je Koluvija radio za neke evropske investitore industrijsku konoplju, da su trebalo da izađu sa tonama te konoplje koja je se koristi u medicini. To su bile priče. Ja stvarno to ne znam. Ja mogu da vam govorim do čega sam došao. I šta je to što znam. Tako da, jedino što mogu da vam kažem, ja sam spreman, dakle, da ako je potrebno da bi ljudima, ako ljudi ne veruju, ako im je to potrebno, spreman sam da se i dodatno ponižavam i da idem na poligraf na svako pitanje vezano za Jovanjicu, da odgovorim i ja i moj brat. Moma Stojanović je juče rekao da je to osveta Nebojše Stefanovića za slučaj Krušika. Je li ima to neke veze? I govorilo se... Ja to nisam gledao, naravno, samo neko mora da mi kaže kakve veze ima slučaj Krušik sa mnom, pošto mislim da je besmislen slučaj. Nisam nikad razumeo šta je slučaj u slučaju Krušik, osim što je Srbija uništena pa izgubila pare. A Bugarska koja je vodila kampanju profitirala od toga. Ne razumijem šta je smisao te afere. I uništila Krušik. Pa nije uništila i neće uspjeti da ga unište, ali su mnogo toga uradili na uništenju Krušika. Tako da ne razumijem šta je smisao svega toga. Priča o Jovanjici je potpuno izmišljena. Priča o Krušiku je bila da ne razumijem o čemu se radilo. Nikada u tome nisam učestvovao. Znate, ja kažem svakome u lice šta mislim. Stefanović je dao izjavu da ne treba da brane Vučića od njega, da je on sve u politici naučio od tebe. I iako je javnost pokušala da prikaže da je to neki sukob u okviru SNS. Da vam ja sad kažem. Ne postoji u jednoj porodici, ne postoji ni jedna porodica na svetu u kojoj se nekada sa nekim niste posvađali. SNS je toliko velika partija da naravno da imate i različite interese i različite ljude. Da imate mnogo raznovrsnih interesa. I ambicija i želja. I uvijek su te ambicije veće, redko kad su manje od onih koje... 100 ministarstava da imaš ne bi bili zadovoljni. 1000. Malo pre Vučićević rekao jednu jezivu stvar, a to je da su policajci koji su radili glavu u torbi imali. Sad možete da zamislite tu situaciju. Da smo imali policajce koji su radili ovu akciju, koji su bili u strahu od svojih kolega. Da i kolege ne ocinkare ovim zlikovcima. I da ti imaš akciju gde policija, bukvalno taj deo policije se negde izoluje, radi tajno, pitaj Boga, i onda ovi saznaju, čak bila je priča da li ovaj u svom iskazu po imenice govorio koje su policajci radili protiv njih. Jer vi shvatate da smo imali policiju, dobar deo policije koji je radio za ovu bandu, bre. Tako je. Ovde smo svi bili ugroženi. E sad, zašto ja neću možda još dugo ostane, samo bih želao jednu stvar da kažem. Ja ovde poručujem Aleksandru Vučiću pre svega. Iće ova zemlja da bude neki sistem i država. Iće da ovde da postoji neka... Iće da negde da postoji... Kažu, za tačno 48 sati gost televizije Pink biće upravo predsednik Srbije Aleksandar Vučić koji će odgovoriti na sve napade i optužbe. Priča o Jovanjici je potpuno izmišljena. Priča o Krušiku je bila da ne razumemo čemu se radilo. Try to dance as much as you can. Try to connect to the silence of the sea. And whenever you can, try to give your body a good rest. Once in a while, try to surprise an old friend. I'm sorry. I know. Try to exercise on a regular basis. A healthy body is a healthy mind. And learn to appreciate art.
Try new things. And yes, it will change your life. Postavite ogradu, a ispred ograde funkcioneri. Pa Valentino tašnica, pa Chanel tašnica, pa ova ponata. A neću bre da gledam te tašnice, hoću da gledam naš narod. Koliko sam ti puta, Babiću, rekao, šta bre ideš ti u otmena letovališta na Hvaru, Brionima i tako da. Šta bre radiš tamo, čoveče? Idi u Hrvatsku, ne smetaj mi, ma nemoj bre da ideš u skupoce na letovališta. Kuća. Pa da, pojim ti ja tako jedan romantični kompleks. Aj, i ja, isti smo. Dobar dan, gazda. Dobar dan. Dobar dan, gazda. Jao, jočice. Ovo je ko neki ženski internat, a? Sve sam ih zaposlija i smjestio. Žive ka bubregu loju. Izvoli. Šta je ovo? Jesam li ve ja dojel na ljeto, ali da radite ovdje? Ajde! Brže! Brže! Inače ću sve vrnu gore u selo! Sad ću da vam pokažem sobu koju sam za vas specijalno spremio. Ajde, zato. Još si tu? Kuću. Ja nemam kuću. To je tvoja stvar. Otkaz ti je dat na vrijeme. Soba izdata? Izdata, ja? Više ti ne valjam. Vidi zašto je izdata. Drži ti samo njega pa ćeš proći kao i ja. Prijavit ću te mi milici, kurvaru! Hoćeš mi napravim harem! Neradnice jedna! Eto ima na svakojaki. Gospodici se ne dopada radu na turistu. Zamislite to, molim vas. Pogledajte, ke bela vista, što bi rekli stranci. Da, da, opasan si ti neki čovjek, a? A istina, imam jedan grdan običaj. Ono, ujutru, kad ustanem... Ako mi zazvoni lijevo uvo, bjež od mene. Evo, imam i ja jedan običaj, znaš. Jeli? Aha. Budim se u 10, pa se protežem do 11. Ustanem u 12. Pristavim kafu, zapalim cigaru, pušim do 2. A onda mi se po običaju jebe ko je tebe uvod zvoni, znaš. Ako golubice moj, ako dođi ti ovdje. Dođi malo da se rađujemo. Kako vam je na moru u Hrvatskoj? Lepo? Uživali? Lepo. Dobro ide. Tako sam i mislio. Samo prethodnih 6-7 godina bio ukupno, čini mi se, 5 dana. Ići u Grčku, ili u Tursku, ili Egipat. Na odmor? Pa ne na odmor, nego na 3-4 dana. Da. Mm-hmm. Mislite da će vam to biti dovoljno? Šta je, 3-4 dana nije dovoljno? A za koga nije dovoljno? Evo šta da ležim, se čvarim na suncu 15 dana, ne znam šta ću sa sobom. Šta radite 4. dan? Vježba je pizat i matru. Šta radite 5. dan? Vježba je pizat i matru. Pa 6. dan onda isto. Vježba je pizat i matru. Šta radite 7. dan? Vježba je pizat i matru. Ja kad slušam ove što govore, kaže da nedeljom ne treba da se radi, ne znam šta bi... A šta da radiš nedeljom? Šta da radiš nedeljom? Vježba je pizat i matru. Sedim i čitam novine ceo dan. Ili kažu čitaj knjigu, počitam knjigu svaku noć. Šta mi treba cijela nedelja, čitam knjige. Boli me ruka, boli me noga, sve me boli. Vježba je pizat i matru. Opasan si ti neki čovjek, a? A istina, imam jedan grdan običaj. Ono, ujutru, kad ustanem... Ako mi zazvoni lijevo uvo, bjež od mene. Evo, imam i ja jedan običaj, znaš. Jeli? Aha. Budim se u 10, pa se protežem do 11. Ustanem u 12, pristavim kafu. Zapalim cigaru, pušim do 2. A onda mi se po običaju jebe ko je tebe uvod zvoni, znaš. Tačno znam šta su sad brojni domaći stručnjaci, zgubidani i neprijatelji Srbije prvo pomislili. Eno ga onaj na moru, a pričao je kako neće na more.
kako ne voli more. E pa ja i nisam došao na to more, po kakvom se ovog leta švrčkaju oni koje je baš briga za sve, pa i za Srbiju. Jer se tu navodno odmaraju, samo ne znam od čega su se to umorili. Ali razumem ih na neki način, jer imaju mene da se umaram umjesto njih. Ako me pitate da li volim more, pa ljudi, ja se užasavam mora. Isto kao što se užasavam od mora. I ne samo da ne podnosim more, ja ne podnosim bilo koju vodu, sem ako se nešto ne gradi na toj vodi. Zna se čemu služi voda. Da se na njoj skupo grade i još skuplje prodaju stambeni i poslovni prostor. Naravno, pod uslovom da se sve što je tu ranije bilo poruši, i to preko noći, a da oni koji su to porušili budu kažnjeni minimum ministarskim mestom. Ali zašto sam ja protiv svoje volje otišao iz Srbije i došao na ovo odvratno more? Pogledajte vi na što to liči. Nisam ja došao ovdje da bi vam o tome pričao. Ja sam došao ovdje samo zato što i Srbija ima more. Ako me pitate kako to Srbija ima more, pa lepo, Srbija trenutno ima more problema koje nam je ostavila bivša vlast, samo da mi poremeti zlatno doba. More problema koje sad moram ja sam sankcijat da rešavam. S druge strane, ako sam se u nečemu dokazao i pokazao u ovih prvih svojih 10 godina zagrevanja na vlasti, to je da umem jako dobro da plivam u gomili problema, u moru problema, tako da barem građani nemaju o čemu da brinu, osim o poskupljenjima hrane i goriva. Da, i o nestašicama struje na jesen. Da, i o hladnim radijatorima na zimu i još nekim sitnicama, ali nije to važno. Srećom, tu ću svakodnevno biti ja na svojim nacionalnim frekvencijama, sa svojim vrelim obraćanjima i obećanjima, spreman da građane zagrejem i nahranim svakojakim golim istinama. Zato sam i omogućio građanima Srbije da i dalje ostanu srećni, da ne kažem happy, jer budućnost Srbije i dalje ostaje ružičasta, da ne kažem pink. A kad sam već na ovom odvratnom moru, koje mi se toliko gadi, neka svi koji me mrze znaju da ja ni ovdje ne prestajem da radim. Njima možda deluje da se ja opuštam u nekakvoj Grčkoj, ali nisam ja u Grčkoj. Ja sam u Grču. Krčim se ovdje samo da mojoj Srbiji bude bolje, da moja Srbija ne krvari. Kad kaže moja, ja to zaista i mislim, onako iz dubine duše. Zato se ja ne plašim ničega, čak ni da zgazim na ježa. Jer bolje da ja zgazim ježa i da gazim po ježu ko što gazim po opoziciji, pa neka i krvarim. Bolje tako nego da krvari moja Srbija. Ili da daleko bilo građani Srbije završe vodeći ljubav sa ježom, i to u leđa, pored mene živog, zdravog i naježenog. A za one cinične primjedbe da sam ovdje došao zato što su punjene lignjena izvolte, sram vas bilo. Sram vas bilo. Nisam okusio lignje danima, da ne kažem satima. Jer koristim svaki trenutak da vežbam, da se nosim sa opozicionim giricama. Da, sa opozicionim giricama. Što da neću da ih zovem opozicionim majkulama. A sad ćete da me izvinete, jer moram da... Šta ste pomislili? Videli uže, videli mene, pa ko veli da ne digne ruku na sebe i uže oko sebe? Ne, ne.
Ne, morat ću da se žrtvujem da uđem u mlaku i slanu vodu, ali ne da se brčkam i uživam, da ronim i vadim školjke, kako neki misle, nego da, kad sam već tu, malo naučim ribe da plivaju. Neće mi biti prvi put da nekog nešto učim, ali nemojte me pitati kako je došlo do toga da mi čak i ta morska stvorenja ukažu toliko poverenja. Znajte samo da je preko 60% riblje populacije nemo glasalo za mene. I sada me sve te dovdašnje ribe gledaju kao u Boga. I to ne u bilo kog Boga, nego u samog Posejdona. Mislim, znao sam ja da me poslednjih godina mnoge viđenije ribe gotive, ali da će to biti u ovoj meri, nisam mogao ni da sanjam. A opet, kako i da sanjam, kad ja gotovo i da ne spavam. Ne znam da li će smetati što se nisam obrijao, ako bude smetalo, dodaj dole u titlu da ne stižem, da puno radim. I ako sam slučajno malo pocrneo, napišite dole puno crnči. To obično pali. Gazi. Hoću, ja sam tražio novu energiju, tražio sam novu ambiciju, tražio sam novu želju. Tražio sam da ne slušam više priče po kuluarima ko ima protiv koga nešto da kaže. Već idite na teren i radite. I nemoj da nam ceo grad priča o tome kako je neko preko Skype-a nekome odrubio glavu ili kako je neko nekome ne znam šta uradio, a da mi ne znamo da li je to istina ili nije. Nego udri čekiće maljem po glavi, bandu mafijašku. A ovo je štih proba za ministre. Da vidimo jesu li spremni da se bore, jesu li spremni da udare aš daju u glavu, jesu li spremni da trče po Srbiji ili nisu. To je naše unutarstranačko pitanje, jer danas govorimo o sednici predsjedništva Srpske napredne stranke. Što se tiče odgovornosti pred građanima, veoma sam vam zahvalan na tom pitanju. Ona je uvijek ne samo postojala, već bila izuzetno izražena i smem da kažem, iako to znam da niko ne želi da primeti nikada i ni na koji način, da već 8 godina, to mogu da kažem za mnogi od mojih saradnika, pa i za sebe, gotovo da nismo imali odmora, borili smo se za ovu zemlju i doveli zemlju od posljednjeg mesta u Evropi na prvo mesto u Evropi. Što Srbija u svojoj istoriji nikada nije bila. Ne u košarci, već u ekonomskom rastu. I to je nešto čime se ponosim. E tako hoću i da se ponosimo time da kod nas zaraćeni crnogorski klanovi i svi ostali ne mogu da imaju svoju bazu i ne mogu da imaju svoje mesto za ispoljavanje svojih hirova, pa makar i preko ljudi koji su odavde ili iz Republike Srpske ili odakle god hoćete. I sve te koji su im na različite načine pomagali i odavali utisak da iza toga stoji i deo države, a u različitim državnih organima je bilo, svu tu bandu počistit ćemo u narednom periodu. Bez obzira na svaku vrstu cene koja se za tako nešto mora platiti, jer naravno reč je o veoma, veoma opasnim ljudima. Ali dobro, uvek je toga bilo, uspeli smo da smanjimo broj krivičnih dela u prethodnom periodu i to je policija odlično radila. Uspeli smo da smanjimo broj i ubistava i razbojništava, ali ono što se zbiva u poslednjih 20 dana je nešto što pokazuje da se zmiji mora stati za vrat. I to ćemo da uradimo. Svima koji misle da su jači od države, pokazat ćemo da je država najjača. I narod će slobodno i bezbedno došeti ulicama. I još nešto da vam kažem. Tražimo od ljudi da se ne prave, da su gluvi i da ne čuju kada narod govori i kada vlasnici restorana, kafića i svi ostali govore da im neko dolazi da ih reketira. Ko ste bre vi da reketirate u Srbiji? Ko ste vi, bando, jedna mafijaška da nekoga reketirate u Srbiji?
Ko vam je dao pravo za to? Pa ne sme niko, neko se suprotstavi, pa će ne znam kako da završi. A sad ćemo da vidimo kako će to da se završi. Da vidimo jeste li jači od države. Ali ne isplati vam se ništa drugo da radite, šta god drugo da uradite, a da niste uradili protiv mene, ne vredi vam. Zato vam kažem, nemojte se orijentišati uopšte na druge. A ja neću da odustanem ni za živu glavu. Kao predsjednik Republike imam pravo, teraću i goniću vladu da tu, svu tu bandu, sve te klanove, rasturimo direktnim udarcima u glavu. Maljem u glavu. I to neće da bude štih proba. Štih proba će da bude da vidimo da li rade naši ministri. I svi drugi u državnoj upravi. A ovo će da bude realnost. U danima i nedeljama koje dolaze. Dijana Hrkalović i Nebojša Stefanović su sve radili zajedno. Oni su znali jedno drugome sve tajne, sve poslove, bili su strah i trepet u MUP-u, kadrirali, smenjivali ljude, neki ljudi su tu stradali, tako da cela ta priča je vrlo kompleksna i oni faktički ne mogu da se odvoje. I sada kada vi imate državnog sekretara koji sve to zna i koji to tako javno govori, onda je prosto pitanje zašto tužilaštvo za organizovani kriminal se proglašava nenadležnim, zašto tužilac Nenadić odlazi na službeni put pa na odmor, umjesto da se bavi ovom temom koja je od krucijalnog značaja i za bezbednost države i za društvo u celini, jer... Čekaj, ovo moguće, evo vi ste i uvek sad godinu, dve unapred govorili i sjećamo se one strašne scene koje ste vi objeljivali, kako neki vrhunski policajac sa kalašnjikovom brani jednog mafijaškog bosa koga je došao da ubije drugi. 3. januara 2020. smo prvi objavili da se prisluškuje Aleksandar Vučić i Andrej Vučić od vrha policije, kad je Nebojša Stefanović bio ministar policije. Kaže, vrh policije, krijumčari cigare iz Crne Gore, carina im zaplenila tovar od 50 tona. Plan je bio da robu prebace u Rumuniju pa da vrate u Srbiju. Iz osvete uhapsili carinika koji je predvodio akciju. Pokušavaju na svaki način da spreče trajno oduzimanje. Ovo će biti tema za 6 mjeseci iduće godine. Da, bit će sigurno, ali evo ja to pozivam, mi ćemo se baviti i sutra ovom temom. Pozivam gledalce Happy-a da kupe Srpski televizor, da vide kakva je to priča. Priča je kao za Netflix. Prosto ne možete da verujete šta se tu dešavalo u aprilu. Bukvalno rat naše policije ili vrha policije i carine, jedinica tamo koja se bavi krijumčarenjem u carini je bila nepokolebiva u smislu da su rešili da oduzmu te cigarete. Na sve načine je pokušavalo da se to opstruiše, uključujući i rumunsku stranu. Uključili su se, samo ću reći, Britanci u celu tu priču. Na kraju su cigarete završile u Srbiji, a sada se ta ista ekipa bori da te cigarete se do kraja juna u upravnom postupku vrate. I reći ću još jednu rečenicu koja je jako bitna. To su vam cigarete od onih iz Crne Gore koji Vučiću rade o glavi sve ovo vreme. Znači, vrh naše policije, krijumčari cigarete sa kriminalcima iz Crne Gore ili sa nekima koji su na funkcijama u Crnoj Gori. Koji sve vreme Vučiću spletkare, rade kampanju protiv njega i sve druge stvari o kojima smo pisali naširoko. Tako da će ovo biti jedna vruća tema, ali svakako i tema oko Stefanovića, gde vi imate čoveka koji i dalje glumi ministra, koji nema ni m od morala da podnese ostavku posle svega ovoga. I za mene, s tim završavam, frapantno je da on, pazite, u ministarstvu policije
ministarstvu policije imao ljude kojima je očigledno radio razne, pa rekao bih, krađe. I sada krenula afera oko prisluškivanja osumnjičen. Nemo, to je vojna tajna. Da je prisluškivao i onda on dovede, on u ministarstvu odbrane dovede iste ljude da kradu u ministarstvu odbrane tako što postavi direktora za direktora vojne građevinske ustanove, a ovaj pod vojnom tajnom uvećava fakture, uvede pet firmi i kradu pare građana Srbije pod vojnom tajnom, što reče Marić. Za mene je to neverovatan taj mozak koji to, Dragoljub, koji to nije radi. Nije dovoljan, nije. Vršili smo sve, ja verujem da smo dodatno neke detalje rasvetili. Naravno, to je dalje u rukama tužilaštva i tužilaštvo će dalje i o svim procesima voditi računostno. Ja verujem da će rasvetliti svaki od tih slučajeva i da ćemo doći do potpune istine. Imam potpuno poverenje u naše državne organe da imaju kapacitet i snagu da to. Vučić nema nikakvu ideologiju. Srpska napredna stranka nije politička stranka u pravom smislu te reči. Političku stranku i te ljude u političkoj stranci okuplja neki zajednički cilj, neka zajednička ideologija. Srpska napredna stranka nema ideologiju. Njen cilj je, to je bukvalno mogu reći mafijaška organizacija, kakva nije viđena do sad, ne u Srbiji, nego mislim ni u drugim državama, gde ta hidra mafijaška drži pravosuđe, drži izvršnu vlast, drži zakonodavnu vlast, oni su ušli u sve pore života. Apsolutnu, maltene, kontrolu nad medijima su ostvarili. U štampanim medijima takođe. Dakle, jedini cilj je da budu na vlasti. Vučića ne zanima šta je dobro za narod. Njega jedino zanima marketinški kako će šta izgledati. Dakle, sutra da izgori čitavo Kosovo, ako on može i da izađe i da to saopšti narodu tako da izgleda da je 6-0 umesto nekadašnjih 5-0, on će reći neka gori. Dakle, bilo koji interes nacionalni spreman je da preda. Kinezi hoće bor u redu, Francuzi hoće da grade metro u redu. Neka otme kogod šta hoće, ali da on, njegovi kumovi, njegovi najbliži saradnici haraju i dalje Srbijom. Najmoćnija poluga za ostvarenje toga svakako jesu mediji i jeste i najveća krivica medija što je ovakvo stanje u Srbiji, jer nema demokratije bez slobode medija. Narod može da bira samo između onoga što vidi. Vi kad uđete u prodavnicu, vidite tri vrste mleka, birate između njih. Možda negde iza u magacinu postoje i bolja i kvalitetnija, ali vi to ne znate. Ne treba kriviti građane. Što se tiče Nebojša Stefanovića, ne treba mene da brani bilo ko od Nebojša Stefanovića, još manje njega od mene. Ono što imam njemu da kažem, kažem u lice. 20 godina je sa mnom, ja sam ukrstio ćerku Ninu. I ne mislim da je to dokaz bilo čega. Iako poštujem one sa kojima mogu i politički da se razlikujem, a koji su krstili moju decu. Mnogo je napredovao, mnogo je toga naučio. Reč je o sposobnom čoveku. Od njega zavisi. Ima veoma odgovornu funkciju. Ali će morati da radi vredno, moraće da se bori i moraće se bori svakoga dana. Nije dovoljno ono što si se borio nekada. To pitanje ko je jači, pa sad velika je borba. On je meni dva puta tokom prethodnih nekoliko godina, prethodne dve ili dve godine, ponudi ostavku, upravo zbog svih tih priča. Bio korektan sasvim. Ja sam mu rekao, ne. Zato što ja nisam čovjek koji se rastaje sa ljudima, a da nisam siguran da je vreme za rastanak. Mnogo si dobrih stvari uradio za našu stranku i mnogo si dobrih stvari uradio za Srbiju. Da li si pravio greške određene? Sigurno ih je bilo. I nepažnje, i grešaka, i svega drugog. Napravio sam ih ja, ne jednu. Pa mi je to narod oprostio već 6-7 puta na izborima. Zato što je video da se borim za nešto. Zato što je video da ginem za to. Tako da, on ima velike obaveze, moje očekivanja su ogromna i verujem da će to moći da napravi dobar rezultat. Ali sad je
proces dehumanizacije Vučića, kriminalizacije. Kad si najavio odlučnu borbu protiv mafije, oni su rekli kako da se bori protiv svojih, da li će to biti obračun u krugu porodice. On mora da se bori protiv sebe. Šta sve nije tumačeno, iako svaka borba protiv mafije je veoma riskantna u Srbiji, jer mafija se sprema da uzvrati udarac, jer mafija je povezana i sa političkim strukturama, i sa inostranstvom, i sa tajnim službama, i domaćim, i stranim. Šta znači borba protiv mafije? Ti sam si bio iznenađen kad si shvatio šta se radi u Srbiji. Dakle, da se osecaju glave, da imaju privatni zatvori, da su ljudi oteti, nestali. Ko zna koliko nestalih ljudi je u Srbiji iz vrhova mafije. Da je ono što je ostvareno zatvaranje granica prema mafijašima iz regiona kad su ubistva preseljena u Atinu, u Beču, u Nemačku, sad je to stiglo u Beograd, jer očigledno da je neko iz Beograda se uključio. Znaš što je veliko tebe najsmešnije? Što se uvijek praviš glup. Čekaj, ko? Pokušam. A što to radiš? Što to radiš, Milomire Marić? Svakoga sata smo zaduženiji sa 750 evra. Svakog trenutka u ovoj zemlji je sve više gladnih, samo su oni bogatiji. Smanjivaćemo korupciju, smanjivaćemo ministarstva, broj poslanika, agencija, upravnih odbora, zavoda, drugih organa, jer narodu te pare moraju da idu, a ne političarima. I gde je onaj poziv sa Koluvijom? A ili ćete možda na iznenađenje svih uskoro da čujete da su neki drugi razgovarali s Koluvijom? Čini mi se da će biti iznenađenih. Interesantne stvari. Njima godinama, evo koliko već prošlo, 9 godina, 8 godina, ne ide u glavu da postoji čovek kakav je Aleksandar Vučić. Da postoji tip koga pare ne zanimaju. Alo ljudi. To zaista ne mogu da shvatim. Mi smo ljudi ekonomski šampioni Evrope. To mora se ponoviti 100 puta, 1000 puta. Ja ću vam reći, svi to znamo, nije to nikakva tajna. Dakle, istraga je pokazala, definitivno, utvrdila, provereno, da je za sve kriv Andrej Vučić, da se on krije iza toga, a samim tim i da negde... I gde je onaj poziv sa Koluvijom? A ili ćete možda na iznenađenje svih uskoro da čujete da su neki drugi razgovarali s Koluvijom? Čini mi se da će biti iznenađenih. Interesantne stvari. Ali ono što, vi ste pomenuli poziv, bio je jedan poziv. I o tome je također Koluvija govorio i rekao je to svojim advokatima. Verovatno još se ne usuđuje, a to kaže javno u sudu. Njega je, ja sam to proverio i izgleda da je, sa velikom izvesnošću mogu da kažem da je to tačno. Da je jedan od najviših državnih funkcionera neposredno, zapravo u toku hapšenja. Dobro. Jedan policajac je prišao Predragu Kulovi, dao mu je svoj telefon i rekao neko hoće da vas čuje. Someone wants to talk to you. Koluvija se javio, sa druge strane žice je prepoznao glas i taj se čovjek predstavio, vrlo visoko pozicionirani državni funkcioner. Da ne govorim sad sve. Dakle, taj čovjek mu je rekao također da za sve optuži, rekao mu je slobodno reci sve. Molim vas, samo pogledajte. Recite mi da li postoji čovjek, da li postoji kriminalac, ubica, tajkun, da li postoji bilo koji milioner, bilo koji čovjek koji je u istoriji Srbije, modernoj istoriji Srbije, napadan u medijima na način i u količini u kojoj je napadan predsjednik Aleksandar Vučić? Ja ne znam. Zaista. Recite mi jednog, evo bilo koje, evo, gledalci neka se zamisle, da li postoji jedan kriminalac koji je, o kome je oštampano više miliona stranica najgore mržnje?
Da li postoji jedan kriminalac koji je oko me oštampano više miliona stranica najgore mržnje? Stupili smo u kontakt sa predstavnicima njegovog kabineta i potvrđeno je da će tokom gostovanja biti prikazani do sada neviđeni snimci i materijali koji govore o brutalnosti kriminalne grupe Belivuk Miljković. Predsjednik Vučić pokazat će celoj Srbiji o čemu se zapravo radi i šta se krije za svih napada na njega i državu. Pozivamo sve gledaoce da u subotu u 21 čas budu uz televiziju Pink. Ako mi dopustite, evo, samo znači, jedno... ili će ovo biti država i ovdje će postojati neki sistem i bit će pravna država pre svega, ili da mi znamo da su ovi jači od države. Jer ovo ovako što se radi, ovo više ne može. Da vi bukvalno trpite teror prave mafijaške hobotnice koja je zahvatila i policiju, i tužilaštvo, i sudove, i rade šta hoće u ovoj zemlji. Daju naši ljudi mnogo glupih i neodgovornih izjava poput ove Vladimira Đukanovića. Strašno glupo, strašno neodgovorno. I da vi praktično imate situaciju da je vlast koja god se izabere na izborima besmislena zato što nema nikakve ingerencije u svojim rukama nego bukvalno ovi vode zemlju kao parasistem, to sa tim jednom mora da se prekine. I na svako moguće raspolaganju je svako ko voli ovu zemlju. Ali dajte jednom da vidimo hoćemo li mi da se igramo države ili će ovo da bude država. I s tim u vezi meni je drago da će se ovo belodaniti na kraju krajeva. Ja moram nešto kažem, pošto ovdje više nego očigledno da je ozbiljan deo državnog vrha učestvovao u svemu ovome. E dajte da se ti ljudi obelodane kosu i da idu u zatvor. Imamo na Skype. Ne, ja hoću da idu u zatvor. Znači ne može, jer se govori Nebojša Stefanović, u zatvor bre da ideš. Jesi ti njima ovo, jesi im ti bio pokrovitelj, u zatvor bre da ideš. Ne može više ovo ovako. Jer će država da ode dobra gaća. Sam Vučić je rekao da je spreman da ide na poligraf i ako je bilo šta istina da ide u zatvor, a ne da da ostavku. Rođeni otac u zatvor ima da nema, znači nemoj da se igramo sa tim ljudima. Molim vas, imamo i... Dakle, pitanje je bilo, ako neko nije čuo, ako meni moj najbliži saradnik, nemoj vi da mi birate ko mi je najbliži, ko nije, Nebojša je svakako jedan od najbližih. E dajte da se ti ljudi obelodane kosu i da idu u zatvor. Imamo na Skype. Ne, ja hoću da idu u zatvor. Znači ne može, jer se govori Nebojša Stefanović, u zatvor bre da ideš. Jesi ti njima ovo, jesi im ti bio pokrovitelj, u zatvor bre da ideš. Ne može više ovo ovako. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše, što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona. Ogroma novost, to biste odmah vidjeli. Upravo ste spominjali te neke druge za koje se također priča ili piše da imaju 640, nešto manje od 640. Zašto je bilo potrebno u ovome trenutku, da li je prosto pogrešan tajming, ako tako može da se kaže, otvoriti pitanje novca, odnosno računa Dragana Đilasa? Šta misle da Aleksandar Vučić ima takvu štetu? Pobedili smo. Nema. Niti mu treba, niti će ikad imati, jer sve što radi, radi transparentno i pošteno. Šta se stidite? Daj sandviča ovamo da podelimo. To kao da neki greh, to kao, zamislite sandvičari, da bolje sandvičari nego da po 600 miliona evra krademo i otimamo, mora čovjek nešto da pojede tokom dana. Hoću, hvala Bogu. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše, što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali,
je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogroman novac, to biste odmah videli. Jeste li videli jednu nečuvenu stvar? Pre neki dan sam se pojavio, kaže mi, pa pokaži papire za 500 miliona evra. Ja kažem, ajde dajte mi papire. Pogledam u papire, u papirima 619 miliona evra ukrao. 619 miliona evra, ljudi. Ja znam, ljudi se ni ne ljute zato što ljudi ne razumeju šta to znači. Ljudi ne razumeju koje su to pare. Niko normalan ne razume koje su to pare. Ali šta je važno? On je to, ljudi, uradio kao državni funkcioner. Imao je 4 privatne firme i na te 4 privatne firme 619 miliona evra. I to bi da se vraća na vlast. To bi da nam drži pridike i da nam drži predavanja kako ćemo da se ponašamo u budućnosti. I pogledajte, samo molim vas, samo malo pažnje, pogledajte. Niko nije rekao da nije istina. Pa ni on. Niko. Jer su to zvanični podaci iz Agencije za privredne registre. Niko ne može da kaže da je nešto neistinito tu. Svi znaju da je istina. Ali šta oni nama hoće da poruče, običnom narodu u Srbiji? Šta hoće da kažu? Hoće da kažu, e, ljudi, pa mi, žuti, kvazi elita, pa ovo, mi smo lopovi, to je normalno. Jer nama to pripada. Nama pripada da krademo. Ne pripada drugima da budu normalni i pošteni. Jer normalan i pošten ne treba da bude. Oni ne mogu da zamisle da je neko pošten. Oni od sebe polaze. Zato hoće ponovo da stvari vrate u normalu, da lopovi i kriminalci upravljaju Srbijom. E, naš odgovor je, lopovi i kriminalci neće upravljati Srbijom, jer narod neće da im pruži to poverenje. A pitaćemo samo narod šta hoće i šta želi i nikoga više. Ali ne znam da li ste primetili, ljudi, koliko je to interesantno, kakav je to fenomen. Niko se nije oglasio po pitanju 619 miliona. Pa danas, gospodine Đilas, vi ste u konfliktu interesa, kako vas nije sramota? U čemu vi imate tri firme, pet firmi, koliko? U čemu u konfliktu interes? Direct Media, Sport Media, neka Nira koju ste preveli na nekog drugog. Gospodine Vučić, u čemu je konflikt interes? U tome što ne može neko ko sebe naziva direktorom Narodne kancelarije da bude direktor firmi koje stiču tako ogroman profit. Ja nisam direktor firme, gospodine Vučić. Nego šta ste, nego ste vlasnik firmi. Ja sam evo vidite, dokada sam... Vi ste lopov, gospodine Đilas, i možete još hiljadu puta da ponovite da lažem. Ja kada uđem u politiku kao funkcioner... I gospodine Đilas, vaš je problem u tome što ste toliko novca pokrali da se više ne zna. Otkud ja znam u kom svojstvu? Šta je tu kriminal? Znate li vi da mi kažete šta? Ne vidite tu sukob interesa potencijala. E, sukob, e, pogledajte, dragi prijatelji. Pogledajte, narode, šta se svaki put dogodi. Uvek vam pričaju o velikom kriminalu. Uvek. I uvek kada ih istarate na čistac, da nemaju ništa. A uzgred, ne lažem vas, ovim naočarama ne mogu da vidim na blizinu. Nego te poruke koje vam stižu, stižu većim slovima. Ali vidite, neću ni da kažem ni ko vam šalje, ni šta vam kaže da pitate. Dakle, koliko sam pošten i fair. Dakle, a što se ovoga tiče, i svaki put na kraju, uvek ljudi dođu do toga da kažu, a je li to sukob interesa? Ja molim, ako smijem kao predsjednik Republike Srbije, pošto to ni meni nije najjasnije, molim Agenciju za borbu protiv korupcije da pristupi tome i da utvrdimo da li je bilo sukob interesa ili ne. Pa danas, gospodine Đilas, vi ste u konfliktu interesa, kako vas nije sramota? U čemu vi imate tri firme, pet firmi, koliko? U čemu u konflikt interes? Direct Media, Sport Media, neka Nira koju ste preveli na nekog drugog. Gospodine Vučić, u čemu je konflikt interes? U tome što ne može neko ko sebe naziva direktorom Narodne kancelarije da bude direktor firmi koje stiču tako ogroman profit. Ja nisam direktor firme, gospodine Vučić. Nego šta ste, nego ste vlasnik firmi. Evo vidite, dokada sam... Vi ste lopov, gospodine Đilas, i možete još hiljadu puta da ponovite da lažem. Ja kada uđem u politiku kao funkcioner... I gospodine Đilas, vaš je problem u tome što ste toliko novca pokrali da se više ne zna. A zašto sam ja ovo ispričao? Samo da bih pokazao narodu kakvo licemer je vlada u društvu. A njima je teško da se protiv mene bore. Zato što mi je savest čista i zato što ih se uopšte ne plašim. Oni meni ne mogu ništa. Mogu samo da me ubiju.
Braće Srbi i sestre Srpkinje, pozdravljam junački narod Srpske Banije, Srpske Gline, vas koji ste podigli prvi baklju slobode tamo 26. juna još 91. godine, vas koji ste prvi krenuli na ustašku vlast, vas koji ste prvi oslobodili neke srpske teritorije u Republici Srpskoj Krajini. Nikada ovde više ustaška vlast neće moći da dođe. Nikada više oružanim putem. Nikada više onako kako su to namerili. Onako kako je zločinački režim Franje Tuđmana već pokušao. Vi ste ih u tome na najbolji način sprečili. Nikada Srpska Krajina, nikada Glina neće biti Hrvatska. Nikada Banija neće nazad u Hrvatsku. I ono što je ostalo u Srbiji simpatizera Slobodana Miloševića, oni koji tek sad shvataju svu pogubnost njegove politike, kada ih pitate, ne znaju u kakvoj će državi živjeti sutradan. Niko više ne zna ni u ovoj sali za kakvu se državu zalaže Slobodan Milošević. Hoće li mu to biti beogradski pašaluk ili nekakva avnojevska Jugoslavija? Kakva će to država biti? Ukoliko srpski radikali pobede i poraze predsjednika Srbije, vi znate da ćete živjeti u velikoj Srbiji, jedinstvenoj srpskoj državi, tu odstupanja biti neće. Živjeli! Znači, pitamo vas da se odredite danas u svojim riječima. Je li Glina srpska? Je li, hoće li srpska Banija ikada biti Hrvatska? I je li ovo sve velika Srbija? U međuvremenu, prvo to velika Srbija ste dodali. To velika Srbija ste, ako možete samo da me pustite kad sam počeo da odgovaram, što ste nervozni, što se sekirate? Dakle, izmislili ste to za veliku Srbiju, to u tom govoru nema u Glini. Slučajno, nema ga. Dakle, i to ste izmislili, morali ste da dodate. Oni meni ništa drugo ne mogu. Ja sam to davno rekao nekima i preporučivao. Iz polja, iznutra, ljudi, uradite to jer mene drugačije da uplašite ne možete. Sad vi namjerno ili nenamjerno proričete nekakav ja ne proričem, loš scenariju? Ja ne proričem ili, ništa. Ili... Ja sam pametan čovjek, ja umem da analiziram stvari. A šta će da urade sa mnom? Šta god sam pokušao da me spreče, nisu uspjeli. Da me pobede na izborima, kao što znate, ne mogu. Ne mogu zato što ljudi vide da radim. Zato što ljudi vide da radim. Zato što ljudi vide da za razliku od njih nisam lopov. I da nisam ukrao ništa. I kada dođe zakon o poreklu imovine, uskoro... Kada dođe zakon o poreklu imovine uskoro, ja ću biti prvi koji će tražiti kompletna moja imovina, svih članova porodice, uže, šire, svuda, svaku zemlju da uputimo. Jer bit će za neke ljude čudno kad se bude uputilo pismo Holandiji da kaže vode li neku istragu finansijsku protiv nekog od velikih političara ili ne. Pa da pitaju da li vode protiv mene možda Švajcarci, Holanđani, neke druge zemlje ili ne. Da li imam račune u stranim bankama ili nemam. Pa da narod vidi. Ali pre toga hoću da završim ovu priču o kriminalu i ovu priču koju sam već najavila, a tiče se tih sprega kriminala i visoke politike. Dakle, dosta se pisalo u medijima o ulozi Nebojše Stefanovića, Dijane Hrkalović također. Oboje su saslušani, Dijana Hrkalović najprije, a potom i Nebojše Stefanović. On je saslušan na predlog Tapuškovića, Branislava Tapuškovića, advokata Gorana Papića. Dakle, moje pitanje za vas jeste, ukoliko je Nebojša Stefanović umešan u neke kriminalne aktivnosti, radnje, hoće li on biti uhapšen ili zaštićen? Svako u ovoj zemlji koji je umešan u kriminalne radnje odgovaraće za to. Što se tiče Dijane Hrkalović, o njoj ne mislim ništa dobro, o Nebojši Stefanoviću imam bolje mišljenje i o tome je na nama da razgovaramo na našim stranačkim organima. To je sve što imam da kažem. A znate li vi kakva je, da li je on imao tu neku, da li je na bilo koji način bio povezan sa tim kriminalnim planovima? To je posao, ja nemam takve informacije, to je posao nadležnih državnih organa. A u vezi sa prisluškivanjem? Da li je morao da zna? I sve što znam, ne bih večeras o tome govorio, zato što neću da bilo koga aboliram na takav način i da o jednom veoma opasnom krivičnom delu, ali koje je sitno u odnosu na mlevenje ljudskog mesa večeras pravim kao da je to mnogo važno pitanje. Mediji se također bave njegovom sudbinom u stranci, govorim i dalje o Nebojši Stefanoviću. Mislite na Đilas svoje medije? Neki mediji. Mislite na Đilas svoje medije? Dobro. Dobro, da, dobro.
Ali da budete precizni. Da. U svakom slučaju jeste to pitanje da li će on ostati u stranci, da li će ostati na čelu gradskog odbora, da li će ostati ministar? Zavisi od njega najviše, ali o tome ćemo razgovarati narednih dana. Posebno kada se budem vratio sa puta. Dakle, ne možete ništa drugo da nam kažete o tome? Ne znam šta ste očekivali. Da ja vodim hajku i harangu protiv nekoga iz sopstvene stranke ne pada mi na pamet. Kao što nisam podnosio hajku i harangu koja je vođena protiv mog deteta, i ne jednog, i protiv moga brata. Imate vladu u kojoj je ministar odbrane osumnjičen da je prisluškivao predsjednika, a neki u vašoj stranci osumnjičili su ga i da je direktno ugrozio bezbednost predsjednika. I imate jednu neobičnu aferu, aferu koja je počela kada je uhapšen vlasnik najveće plantaže marihuane u Evropi, koja sada dobija potpuno novi oblik gde se kaže tona marihuane nije ništa, marihuana je u Nemačkoj legalizovana. Da li je uzgajanje marihuane krivično delo? Naravno da jeste. A ko je rekao da nije? Pa, znate, kada dobijete odgovor tona marihuane, to je u Nemačkoj legalizovano, to je korak ka aboliciji sa najvišeg mesta. A vi kažete, Jovanjica je... Moguće da vi gledate dosta tajkunske medije, ali ja to nikada nisam čuo. To ste vi sigurno čuli. Ja to nikada nisam čuo. To je izjava predsjednika Republike. To ste izjava predsjednika Republike, to, ako mogu... Nije imao, kaže predsjednik, nije imao 10 tona kokaina ili nešto slično, već koliko sam razumeo tonu marihuane, koju pola okruženja Nemci i ostali su legalizovali. Prvo, taj čovjek je proveo 2 godine u pritvoru, ne postoji sličan slučaj da je čovjek za takvo krivično delo proveo 2 godine u pritvoru. Samo da ljudi u Srbiji znaju zašto se vodi hajka protiv tih ljudi. Dakle, hajka protiv tih ljudi se vodi zato što su uhvatili narkodilera, iščupali bitangu iz automobila, zlikovca, kriminalca, i da se još vodi hajka zašto nije dalje u pritvoru. Zašto nije u pritvoru dalje i da će sad... Vrlo čudno. Vrlo čudno, složit ćete se, jer on nije ubio nikoga, ili ne postoji optužnica da je nekoga ubio, nije imao 10 tona kokaina ili nešto slično, već koliko sam razumeo tonu marihuane koju pola okruženja, Nemci i ostali su legalizovali. Iščupali bitangu iz automobila, zlikovca, kriminalca, sa tim je mogao da otruje, boga mi, 2, 3 škole beogradske, cele. On koji nam daje mir i odgovornost, koji se ne kaje, naša snaga i prevashodnost, naš spas, glas do Evrope, sveta, neka čuje cela planeta, Vučić Aleksandar. On je Vučić Aleksandar, on je Vučić Aleksandar.
gospodin Orlić nije čovek za ovu stolicu. Zašto? Zato što sve svoje političke neistomišljenike doživljava kao arhineprijatelje. Zato što prema njima iskazuje otvoreni animozitet, mržnju i prezir. Zato što svojim političkim bravurama, kako to nedavno reče jedan vaš ministar, za svoje političke oponente koristi izraze kao što su hulja, mufljuz, mutivoda, bitanga, lopov, fašista, muljator. Zato što je u stanju da u apsolutno praznoj sali odglumi konferenciju za novinare pred nepostojećim i nevidljivim novinarima. Plašim se da će sutra, ukoliko to okolnosti ili vođa od njega budu zahtevale, predsedavati praznim parlamentom, praveći u tom trenutku potrebni privid demokratije. Izvolite ako vi imate neki pitanja. Ako nemate, hvala vam što ste bili na našoj konferenciji.